Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kortina. Bićemo domaćini današnje emisije. A tema današnje emisije jeste imamo li dovoljno lekara i koliko su savjesni. A pre nego što porazgovaramo o ovoj temi, prvo ćemo da predstavimo naše današnje goste. Đorđe, koji su naši današnji gosti? Pre svega, hvala gostima što ste odvojili vaše vreme da budete naši gosti. Sa moje leve strane, što kaže jedan moj drug, Mikan Kozomara, kardio strana, doktorka Aleksandra Pantović, specijalista opšte medicine i sportske medicine. Yes. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste tu. Gospodin Marko Anđeljković, Slijepčević, advokat. Poštovanje. Hvala gospodin Marko što ste s nama. Hvala vam. Gospodin Vanja Milošević, ginekolog, naš dragi gost. Hvala na pozivu. Tek je došao sa drugog kraja sveta i već je ovdje kod nas. Dobar baš došao. Tako. Hvala. I gospodin doktor Aleksandar Milošević, urolog, inače bivši direktor KBC Zvezdara. E, pošto smo se ovako lepo predstavili i upoznali, ja bih da postavim vama prvo pitanje. Koliko je trenutno lekara dostupno u našem zdravstvu? Pa ja ne znam koliko je trenutno dostupno. Ja znam za Dom zdravlja Vračar, a mi smo mali segment jedan u tom zdravstvu. Mi imamo 46.000 opredeljenih pacijenata, a imamo 31 lekara opšte medicine. I to kad se podeli... Koliko je to po glavi? Znači, to je po jednom lekaru ima 1480 pacijenata. Međutim, nema svaki lekar isti broj pacijenata. Neko ima mnogo veći broj pacijenata, no neko ima mnogo manji broj pacijenata. A taj mnogo manji broj pacijenata imaju mladi lekari koji su tek počeli sa radom i onda starija populacija njih izbegava. Eto, to je problem sa mlađim lekarima. Dovoljan broj lekara u vašem domu zdravlja? U našem domu zdravlja se zaposlio veliki broj lekara i imamo dovoljan broj sad trenutno. Aleksandra, što više lekara odlazi u inostranstvo? Pa raznih, mislim, ima raznih razloga. Malo je ovdje sistem neuređen za nas lekare. I ja sam htjela da idem u Norvešku i bila sam u Norveškoj 2020. godine. Ja sam razmišljala zašto da radim u neuređenom sistemu kao privatnik, da otvorim privatnu ordinaciju, bolje da radim u državnoj ustanovi u Norveškoj u uređenom sistemu. Znači, lakše mi je bilo da radim u uređenom... Nije hladno, promenila se klima. Sad oni imaju 4-godišnja doma kako smo mi imali. Tako da mi je to interesantnije bilo jer je tamo uređen sistem, lekar se ceni, pacijent ceni lekara, tako da mi je to bilo mnogo primamljivije nego ovdje da ostane. A da li ovdje pacijenti ne cene lekara? Da li ovdje? Pacijenti ne cene lekara? Pa ja mislim i ne cene lekara i lekara opšte medicine ne žele da slušaju. A lekar opšte medicine je osnova kod pacijenata jer on vodi računa o njegovom zdravlju. Ja se sjećam kad sam bila mladi lekar, meni je došla, tek sam počela da radi. Mladi lekar, nemojte to. Hvala vam mnogo. Kod mene je došla jedna pacijentkinja koja je imala, na primjer, blizu 60 godina. I ona je rekla, ja hoću da se lečim kod vas. Vi ste mladi lekar jer želim da me ispratite u penziju i da me kasnije lečite, a ne u starosti da menjam lekara. I ona je žena stvarno bila u pravu. Ja nju i dan danas lečim i odlično je poznajem. Tako da njoj nije potrebno odlazak, na primjer, kod kardiologa da bi regulisala pritisak. Uopšte nije potreban specijalista, jer je ja odlično poznajem. Jedino, razumete, ako je neki problem koji ja ne mogu da rešim, šaljem dalje. Koliko je neophodno da imamo porodičnog lekara? Pa to je jako neophodno. Zato što bi se rasteretila tad sekundarna zdravstvena zaštita, pošto mi imamo primarni nivo, sekundarni i tercijalni nivo. I u primarnom nivou mi možemo da završavamo veliki broj stvari, kao što je u inostranstvu. Svi imaju ni porodičnog lekara, oni ne idu kad ih, na primjer, kad skoči pritisak, ne idu kod kardiologa. To je potpuno nebulozno za pritisak ići kod kardiologa. I onda se kardiolog opterećuje pritiskom, a ne nekim stvarima koje on može da reši i kojim se on bavi. Gospodine Miloševiću, vi kao bivši direktor, odnosno funkcioner, znate koliko je kakva je raspodela lekara po oblastima u Srbiji? Pa da vam kažem, ja mislim da uopšte u zdravstvu kod nas to nije dobro rešeno i znam koliko sam muke imao kao direktor da pokušam da nešto rešim po principima koji su
kvalitetniji od našeg, što nije sramota reći kako je uređen nemački sistem zdravstveni, kako je američki uređen. Suština je povezanost primarnog, sekundarnog i tercijarnog. To je suština da lekar u primarnom ima kontakt sa lekarom, da ne bude lekar iz vrhunske ustanove prema pacijentima otvoren potpuno, da svi napadaju njega, on ne može da bude onda kvalitetan i da pruži svu moć. Pacijenti moraju da prolaze kroz neki sistem i tako da saradnja mora da postoji između tih lekara. Ono što je bio problem, to je uvek ta ambulanta koja je prepuna u tim zadnjim ustanovama, kao što je gradska bolnica, kao klinički centar pogotovo, gdje jednostavno nema kvaliteta i ne može da bude kvalitetan i onda šaljete najmlađe, najneiskusnije lekare da rade taj posao i onda tu nema prave edukacije, nema normalnog razvoja. Suština našeg zdravstva je upravo to što vi nemate ni jednu ustanovu pravu koje rade lekari kvalitetni, znači stručni, a ne po titulama, nego po realnoj stručnosti i koji će biti plaćeni dovoljno i obavezni da edukuju narod. To je najopasnije u ovom trenutku, da edukuju mlađe lekare. U privatnim kućama vi ne možete da edukujete lako lekara kad imate privatnog pacijenta koji plati i insistira da ga vi operišete, pogotovo kad je hirurgija. Znači, on ne može tu da nauči hirurgiju. Zato mora da postoji država umešana u to, da postoji centri gdje će stvarno vrhunski profesori, pravi profesori, ne moraju da budu profesori primariusi, biti dobro plaćeni i obavezni da edukuju mlađe lekare da bi tako dobili sutra stručnjake. Kod nas toga nema. Danas je raspad i u kliničkom centru i u gradskoj bolnici. Jednostavno nema edukatora više. Sistem koji je postojao posle rata, zahvaljujući Titu, koji nije smenio kvalitetne lekare, funkcionisao. Ali se taj točak usporavao. Kako se partijska povezanost dovodila lekare po partijskim vezama, tako je sve više bilo loših lekara. Zato ja uvek kažem, nije bitan kvantitet, nego je bitan kvalitet. Time se gubio polako kvalitet. Mi smo sad duboko zagazili u negativan tog točka. A zaustaviti taj točak i vratiti ga na pozitivan će trajati 30 godina. Tako da je sudbina, nažalost moram kažem, zdravstva u Srbiji crna. Prvo, što nema dovoljno stručnjaka kvalitetnih. Drugo, što na jedan konkurs za 4 mjesta u gradskoj bolnici javi se 200 mladih ljudi koji sami diskutuju, smešno je. Budu naravno primljene veze ili profesorska deca ili neko kako na koji drugi način prolazi. Ja kao direktor nisam imao prava da budem u konkursnoj komisiji, ali sam išao namjerno da slušam. Slušao sam diskusije pametnih dečaka, pametnih djevojčica, koji su svi osuđeni da odu u inostranstvo. Gospodine Milošević, često se dešava greške lekara i to se pojavljuje to ste na dobro raznim pitanje. Medijima. Znači, prvo, kod nas nije razjašnjeno šta je greška, šta je komplikacija. Zato se često i dešavaju u novinama takve izjave pacijenata koje totalno nemaju veze sa realnošću, zato što komplikacija je nešto što je normalna, što normalno prati naš rad. Ko više radi ima, naravno, i više komplikacija. Ko manje radi, nema komplikacije ili ne radi uopšte. Tako da komplikacija je nešto što nije sudski ozbiljna stvar. Ali greška, ako se ne ispoštuje procedura rada, ako vi pogrešite sam supstrat, idete pogrešnim putem, pogotovo u hirurgiji, pogrešno ga lečite, to je greška, to je kažnjiva stvar. Međutim, kod nas nije izjednačen privatni sektor i državni, u Nemačkoj je izjednačen. Razlika je samo u tome što u državnom je malo javašluka ima, može se nosi minđuše, može se tetovirani tehničari da rade. U privatnom je to sve uređeno kako treba, ali su potpuno ravnopravni pred državom u konkurenciji gdje će ko da ide da se leči. Druga stvar, osiguranja su različita. Koje osiguranje plaćate? Da li ćete imati bolji komfor? Druga stvar, vi kad se zaposlite u neku ustanovu u Nemačkoj, pazite kako je to pametan sistem. Vi ne možete nikada da budete šef u toj ustanovi. Znači, nemate razlog da budete poltron, da se svom šefu, što kažu, uvlačite, da bi postali šef. Nego, jedino svojim znanjem možete da konkurišete sa nekoj drugoj ustanovi i postanete rukovodilac. I to je zaštita upravo ovoga što kod nas u jednoj ustanovi čovjek, ako ima veze kod direktora, postaće direktor, zamenit će njega kada ovaj... Gospodine Miloševiću, sad ćemo pogledati jedan prilog gdje je bila greška lekara, pa ćemo prokomentarisati o tome, a i uključit ćemo Jelenu Ivković o tome. Jelenin sin je umro sa 3 mjeseca, bilo je porođaj, a sad ćemo uključiti o tome, pa ćemo prokomentarisati.
Jelena nam je na liniji. Prvo, dobar dan, Jelena. Dobar dan. Dobar dan. U programu si, jel nas čuješ? Čujem vas. Šta se to desilo i gde je bila greška lekara? Ovako, desilo se u Sremskoj Mitrovici. Ne znam da ispratili ste prethodnih dana priču Marice, devojke iz Šida, u pitanju je isti doktor, ista bolnica. Predugo je trajao prirodan porođaj koji je nije mogao da se izvede prirodno, nego je morao da se pređe na carski, što taj doktor nije učinio, ni u jednom trenutku. Gde sam maltretirana i fizički, psihički od strane istog doktora, takođe i babica koje su zaposlene, koje su tad bile u svojoj smeni. Porođaj je trajao preko 17 sati, sam, to jest od primanja indukcije do sam porođaj je trajao 40 minuta, samo ono skakanje po stomaku, vređanje da ja to ne mogu, da sam ja nesposobna, razmažena i tako, slično. Tome. Takođe, beba je rođena vakumom u 21. veku. Kao tad je to bilo jedino rešenje u tom trenutku, gde je beba nakon toga, beba se zaglavila u karličnom kanalu, gde je beba ostala bez kiseonika i preminula zbog tih posledica teškog porođaja i oštećenja mozga, teškog oštećenja mozga. Takođe, ja sam isto pretrpela kada su mi prilikom davanja epidurala, gde su me boli preko 13 puta, nisu mogli da izvedu, gde je bilo opravdanje da mi je kriva kičma i da ne želim da sarađujem sa njima. Takođe je drugi anestezijolog pozvao svoju koleginicu da mi opet da epidural, koji sam morala da primim zbog velike dioptrije, i gde mi je rekla, eto, ako uspe, ako ne, šta da vam radim. Gde sam dobila epidural i gde su mi potrefili, to jest pogrešili su mi nerv, oštetili su mi, imam teško oštećenje nerva i pad stopala. I dalje utrunut deo od kolena do prstiju na desnoj nozi. Gospodine Vanja, li bi vi pitali nešto u našu gledateljku? Pa naravno. Neverovatne stvari je ispričala. Prvo, hteo sam da se nadovežem na priču vaših uvaženih sagovornika, to je da odnos pacijenta i lekara se uglavnom zasniva na odnosu poverenja. Ali imate neko pitanje, pošto je Jelena na vezi sad? Ja ne znam, puno stvari je ovako rekla koje mi ukazuju da tu nije bila dobra procena. Kad je porođaj u pitanju, vrlo je važna ta akušerska procena, a to je, znate, porođaj je jedno stanje u kome vi morate da sagledate puno stvari i da donesete odluku o završetku porođaja. S tim se slažemo, da sam Vanja, ali ponašanje tog lekara je ti... Upravo to sam gledao. Međutim, ja često kažem mojim mlađim kolegama, kada se dese ovakvi propusti, puno stvari pacijent i mogu čak i da oproste doktorima. Znate, živ čovjek, ne mogu da kažem da nema grešaka i u mnogo većim centrima nego što je ovaj. Ali nikad ne može da oprosti taj loš ili neadekvatan pristup ili ono što je najgore odnos koji ni jedan lekar ne bi smeo da ima pred pacijenta. To je taj odnos u kome se čak čujem ima i vređanja i omalovažavanje i svega ostalo. Kada su trudnice, to je porodilje u pitanju, one su posebno osetljiva kategorija, jer u tom trenutku taj osjećaj straha koji je kod svih prisutan, posebno u trenutku kada se porađate, jer je tada strah za bebo mnogo veći nego strah za vašim životom. A bitno je da imamo poverenja u lekaru. I kada se naruši jednom to poverenje, onda svi gubimo. Ali imate vi neko pitanje za Jelenu sad? Znate kako, glupo je sada da mi glupo. Mislim, ja iz ovog što sam čuo, vidim da je tu procena bila, ono što je u samom početku, bila loša. Sad, verovatno, njoj ništa ne znači kada bi ja rekao da je možda taj porođaj trebao se završiti carskim rezom.
ali ja nisam bio u trenutku... Izvolite, Jelena. Trebao je da se zavrti starskim rezom, ali prosto doktor nije imao vremena za to, jer je želeo da požuri, jer ima svoju privatnu kliniku u Rumi, da trebao je da se posjeti svojim pacijentima privatno. Isto da naglasim da sam se porodila u 42. nedelji, da sam svoj termin prešla. Sve vreme sam bila sa njim u kontaktu i kod njega sam privatno vodila trudnoću. I on me je sve savjetovao. Ja sam 15 sati sam bila na indukciji gde se ništa nisam otvarala. Znači ja sam porađena na silu gde sam bila otvorena 2 na 3 prsta. Ako mi dozvolite, sve sam vas u principu i čuo. I osim tog narušenog odnosa sada i poverenja, ja se uvijek setim reći mog starog i iskusnog profesora koji je govorio, i tu se ne slažem sa vama, carski rez može da uradi svako, bukvalno svako. Ali umešnost akušera je da porođaj završi prirodnim putem. I verujte mi, neretko mi se dešava upravo ovo sada, da objašnjavam ženama kod kojih je možda stvarno objektivno trebao da se uradi carski rez, i koji bi verovatno mnogo bolje imao posledice, znači imali bi zdravo dete bez komplikacija, ali zamislite šta bi se desilo kada bi svakoj ženi radili carski rez, onako preventivno. I sad mi možemo da pričamo iz 1000 nekih razloga, da li je 42 nedelje... Radi carski rez onim ženama koji imaju neku vezu kod lekara i tako dalje, ne žele da se muče. Pričat ćemo i o tome emisiji. Upravo insistiram na tom narušenom odnosu pacijenta i lekara. Vi možete o svemu da se dogovorite sa lekarom. Možete da vodite trudnoću privatno. Ali nema dogovora u medicini o nekom operativnom zahvatu. On se ili radi ili ne radi. Postoje jasno postavljene indikacije kada se radi jedna složena hiruška intervencija kao što je carski rez. I tu nema pogađanja. Sad je pitanje da li je taj lekar, neću da stavim u zaštitu ni njega, ni bilo koga, nisam ovdje advokat, nego lekar, ali da li on napravio pravu procenu. E sad, mi imamo sad i tu 1000 otežavajućih stvari. To mešanje privatne prakse i državne prakse o kojima je uvaženi kolega Aleksandar pričao, o tome da li je on sada, da li je moralno da vi u jednoj ustanovi vodite kao trudnoću i naplaćujete sve te preglede, a onda kada treba da se završi taj porođaj, pošaljete tu istu pacijentkinju u neku državnu ustanovu i porađaje neko drugi. Mislim, ima tu 1000 izmešanih stvari, ali dozvolite mi samo još jednu stvar. Pitanje porođaja i pitanje uopšte reproduktivno zdravlja je strateško za svaku državu. Ja imam jedno mišljenje koje mislim da je nepodeljeno kod svih nas. Uspešnost jedne države, jednog sistema, ako hoćete, društva, se ne meri po brojem kilometara puta izgrađenim stanovima i fabrikama, nego dostupnost zdravstvene prosvećenosti, zdravstvene potrebe i zdravljem za svakog od nas. Jer ne zaboravite sada da imamo... Mi imamo ovakve slučaje koji se sporadično dešavaju i koji često uznemire našu javnost. Ali mi, recimo, nikad ne pričamo o tome da imamo velika porodilišta sa po 7-8 hiljada porođaja. I kada ja kažem i pričam da treba dislocirati ili napraviti ta manja porodilišta, upravo zbog toga, zbog kvaliteta koji bi se time dostigao, mislim da to niko ne sluša. Jer ne zaboravite, u računici velikih brojki, kao što je recimo moja klinika, da imate 8000 porođaja, zar stvarno mislite da se neće desiti neki propust ili se neće desiti? Mi samo to treba svedemo na takvu meru da to bude pre svega zanemarljivo. Drugo, da taj odnos prema pacijentu... Se dešavalo ovakvi slučajevi? Pa naravno da se dešava. Znate, skoro da ne mogu da se izuzmem utisku reči jednog istog mog profesora, ja ih stalno citiram u ovakvim emisijama, koji je govorio, žena nikad nije bliža da da svoj život od onog trenutka kada daje život novi. Mogućnost komplikacija je ponekad nepredvidiva. I sećate se emisija kada smo govorili čak i o porođajima kući, da li ih treba ponovo aktivirati. Zamislite da se sve ovo desilo
negde kući, u nekim kućima uslova. A ne zaboravite da često imamo te sporadične akcije, sve ono što se dešava u svetu, pa bi hteli da primenimo kod nas. Jelena nam je i dalje na liniji. Jelena, možda li ti imaš neko pitanje za naše goste? Tu nam je advokat, tu su nam lekari. Pa evo, baš sad slušam vašeg gosta, doktora Vanju. Uz dužno poštovanje vas i sve, mislim, kažete da spominjali ste kako, to sad ste zapravo rekli, kako je svakom akušeru cilj da se porodi prirodno, ako sam dobro shvatila. Pa ja to sve razumem, ali ako to ide prirodno, ali kada kao kod mene ne ide prirodno, onda mora da se odradi carski rez. U Sremskoj Mitrovici, u bolnici, ja sam prosto prinuđena da vodim trudnoću privatno i da imam doktora, jer sam iz Rume i spadam u tu bolnicu. Mnogo je teško da ja dođem sad do druge bolnice, kao što je Betanija, kao što je, ne znam, Narodni front i slično. Ja spadam, to jest pripadam bolnici u Sremskoj Mitrovici. Ja sam prinuđena da imam svog doktora, da imam neku sigurnost. I ja sam išla zbog te sigurnosti, koju na kraju nisam dobila i koju prosto doktor nije bio uz mene. Eto. Marko, on je bio tu. Marko Anđelković, advokat na ovu priču. Šta vi kažete na ovu priču? Ja ću kad završi sagovornice, kad isključite. Neću da se nastavljamo, da ne bude ovo debata dalje. Da... Pa i treba da bude debata. Ne. Možda imate neki pravni savjet. Nemam. Zato što prema stavu advokatske komore Beograda i Srbije, koje, ja sam sam sebi poslodavac, dakle oni meni ne mogu da ništa nalože, ali poštujem stav struke da se pravni savjeti ne daju preko televizije, jer je to već postoji neki godinu dana. Ja ću pričati ovdje uopšteno o pravima, o obavezama, o posljedicama, o tome kako sistem funkcioniše. Čekajte, Marko, i neću da se zahvalimo. Se baviti pojedinačnim slučajima. Samo da se zahvalimo Jeleni Ivković što nam se uključila, što je ispričala svoju tragičnu priču. Hvala Jelena na uključenju. Marko, verovatno ste imali ovakvih sličnih slučajeva. Jako je teško, ovo su teške situacije. Jesu. Bolne situacije. Izrazio bi saučešće porodici. To je stravičan gubitak i velika bol. A ja neko ko se dugo bavi pravom i ko se dugo bavi i ljudskom psihologijom i sociologijom, znam da kada smo pod pritiskom emocija i u stanju suženog rasuđivanja, ne možemo da vodimo kvalitetan razgovor, niti možemo da rasuđujemo na dobar način. A Marko, šta bi ona trebalo u ovom trenutku da uradi? Ona treba da se obrati svom advokatu kome veruje. To je što se tiče pojedinačnog slučaja. Mm-hmm. Što se tiče sistema svega. To je suština. Da mi pričamo ovdje o sistemu. Mi moramo da podržimo posebno osjetljive delatnosti. Ja to već evo 10 godina apelujem na televiziji. Kao društvo. A to su lekari na prvom mjestu koji pružaju zaštitu i rade jako težak posao u jako teškim uslovima. Ne krivim to ni državu, ni sistem, nego objektivistički nastupam sada. Lekari rade u teškim uslovima. Stalno moramo kao društvo, bez obzira koja je vlast, koja je opozicija, da im pomažemo i da ih podržavamo da mogu svoj posao da rade što je moguće kvalitetnije i što je moguće savesnije. O čemu ćemo pričati tokom emisije, ako bude bilo vremena, da to i definišemo na pravilan način. Šta to znači? Zanimanja kao što su hitna pomoć, vatrogasne službe, policija, vojska, poreski organi koji su tu da prikupe sredstva da bi država uopšte mogla da funkcioniše, su nešto na čemu stalno moramo da radimo, da ulažemo, da ih podržavamo i da radimo na poboljšanju sistema. Izvolite se da postavite pitanje. Hoćete da uđemo u problematiku? Recite. Gde se setiste poreskih organa? Poreski organi su dužni da rade savjesno i pošteno. Nećemo, nego ja imam. To može da bude posebna tema. Mi nemamo kulturu. Ja sam slab na poreske organe. Da, pretpostavio sam. Zato što mi nemamo kulturu i da shvatimo koliko je važno zakonito postupati kad su u pitanju porezi, jer to je nešto od čega država živi. To što mi imamo slučajeve da imamo nesavesne pojedince koji taj novac zloupotrebljavaju,
samo znači da sistem mora da reaguje i da ih pošalje tamo gde im je mesto. Gospodine Marko, kao što rekao ste, kada bude tema porez, onda ćemo to da pričamo. Tako je. Gospođo Aleksandra, da li postoje regioni u Srbiji gde nedostaju lekari? Kako se taj problem tamo rešava? Dolaze u Beograd, u Niš? Nešto vam kažem, ja nisam adekvatna da to kažem, jer ja ne radim u tim regionima i ne znam da li njima nedostaju ili nedostaju lekari. Ja samo znam koji mi problem imamo, na primer, sa sekundarnom zdravstvenom zaštitom. U stvari, nemamo problem sa sekundarnom zdravstvenom zaštitom. Mi imamo problem sa pacijentima koji ne veruju lekarima. Da sam baš htela da pitam, da li ovakve situacije utiču na nepoverenje možda građana? Ne, ne. Oni ne veruju, čitaju u novinama, čitaju, gledaju preko interneta. I, na primer, mi imamo problem sa reumatologijom. Ne zato što ima manjak lekara reumatologa, nego zato što svi misle da trebaju da idu kod reumatologa. I oni ne znaju da postoji zapaljinski reumatizam i da postoji degenerativni reumatizam. I oni, svi bi želeli, koji imaju problema sa kolenima, sa kukovima, znači koji imaju gonartroze, koksartroze, oni žele da idu kod reumatologa. I ne znaju, znači, i ne mogu da dođu kod reumatologa, jer su oni prezauzeti. A kod reumatologa idu oni koji imaju zapaljinski reumatizam. To su jako teške bolesti. Znači, to je lupus, to je reumatski artritis. Ja mislim da ti pacijenti ne bi želeli da imaju te bolesti. To su sistemske bolesti. Međutim, mi znači imamo problem tu jer pacijenti, nikad zaboli koleno, oni bi hteli da idu kod reumatologa. I onda neki lekar da uput za reumatologa i onda se reumatolog blokira. Umjesto da leči pacijente koji su teški pacijenti, njemu dođe gonartroza za koju on ne treba da leči i zauzima termin jako bolesnom pacijentu. Znači, taj degenerativni reumatizam, on se ne leči kod reumatologa, on se leči kod ortopeda i leči se kod fizijatra. Znači, to je problem kod nas jer pacijenti ne veruju lekarima za masu stvari, nego oni idu putem koji bi oni želeli. Aleksandra, šta je dovelo do toga? Izvinite što upadam, ali da ostanem nedorečen. A hteo sam da se uključim u ovu raspravu o poverenju. Svoje vreme insistiram na tom poverenju. Ajde da onako pojednostavimo stvari. Monopol nad zdravljem i nad lečenjem ima niko na ovom svetu. Nama se veruje ili se poklanja poverenje upravo zbog toga što ljudi misle da iskustveno, zato što smo se školovali za nešto, zato što mnoge silne godine i posle školovanja, samo mi koji radimo u velikim centrima znamo koliko ulažemo u to da nešto naučimo. U medicini školovanje traje celog života. Bukvalno celog života. E sada, dolazimo na ono ključno. Znate, neki ljude leče neki travari, neki kvazi lekari i niko nema pravo da se ljuti, postavlja pitanje. Zašto se nama najviše veruje? Zato upravo što iskustveno, posle stotine, ponekad i hiljade pacijenata, možemo da procenimo šta je za nekog najbolje. I sad, ono što se po meni nekad strašno čini, a čini mi se da stalno radimo na ugrožavanju tog poverenja. Jer ne zaboravite nekad kad ste najbolesni ili što je još najgore, kad vam je neko od najbližnjih, neka dete, neka stari roditelj, bolestan, vi idete po pomoć u neki urgentni centar, u neku kliniku. Vi tada ne razmišljate o tome da li taj doktor zna ili ne zna. Vi idete po pomoć. I znate, kada se ugrozi to poverenje, onda smo svi na gubitku. Ovo je Jeleni, ništa neće pomoći sada da hiljadu stvari mi ovde kažemo. Neće retroaktivno vratiti ni situaciju sa detom, ni sa njom. On je doživjela traumu i često se upravo kod ovakvih žena, i to moram da kažem, trauma iz prvog porođaja često bude odlučujuća da one više ne ulaze i ne razmišljaju o nekoj drugoj trudnoći. Napravio sam jednu mini anketu kada sam pitao ženu uglavnom šta je jedan od razloga što ne idu na drugo, treće dete, to su ta loša iskustva iz porodilišta. I moramo to podhitno da rešimo. To nisu stvari koje se rešavaju od danas do sutra. To su sistemske stvari o kojima smo im pričali. Ja sam upravo sada, dolazići iz Australije, gde sam bio skoro mesec dana, tražio ta iskustva.
gledao kako to funkcioniš u nekim uređenim sistemima. I nisam bez veze rekao ono da ja uređenost neke države menim time. Znate, opet mi se čini, u sve manjkavosti koje mi imamo ovdje u našem sistemu, još uvijek je dostupnost zdravstvene pomoći i negdje mnogo adekvatnije nego na tom istom zapadu kome mi svi težimo. Da je tamo sigurno uređenije. Da, da su uslovi tehnički kudi kamo bolje. O platama i stimulisanju zdravstvenih radnika tek da ne pričam. Ako vam kažem činjenicu da jedan moj kolega sa 10 godina manje iskustva u Njujorku, ja sam pred toga bio u Njujorku, ima platio porez, kad ste već dotakli porez, u milionima nečega, onda vam je sve jasno. Ali to ne opravdava nas da se ovakve stvari dešavaju. Znate, ja ne mislim čak u životu da ništa postižete kažnjavanjem. Kažnjavanje su sporadični slučajevi. Ali mi moramo da radimo na tom poverenju koje sam siguran da je polako počelo da se devalvira ili je ozbiljno ugroženo. Jer ne zaboravite, i to stalno priča, pre 50 godina kad uđe lekar na neku javnu dešavanju stadionu, aplaudira se, a sada smo svedoci naslova. Pomenuo nas doktor Aleksandar. Ja sam nervozan zato što je ovo tipičan primjer gluposti, gdje smo mi potrošili pola sata emisije pričajući o laičkom pristupu zdravstvu. U jednoj normalnoj, uređenoj zdravstvenoj ustanovi procijenilo bi se prvo da li je tu greška ili komplikacija. To bi uradio stručni bord. Ne interesuje da li je u hirurgiji, da li u porodiljstvu, da li u kardiologiji, bilo kom delu lečenja. Šta radi ozbiljna zemlja? Prvo, ona proceni realno da li se radi o grešci ili se ne radi, a to može samo stručni bord uradi. To ne može ni pacijent, ni laik, ni bilo ko da priča i da o tome izazove drastične reakcije. Znači, kad stručni bord koji treba da bude realan i moralan, će da zaštiti svoju struku na taj način što će kazniti lekara ako nije imao licencu, nije imao pravo, nije radio po protokolu koji se nalaže, on će kazniti sam stručni bord. A kako će kazniti dalje, to je onda pravo. Određuje kolika će kazna biti šta. Konkretno, u Americi, slučaj poznanih moj, je radio operaciju eksperimentalno na penisu. Nije imao pravo, nije imao licencu da radi tu operaciju. Tu operaciju na penisu je odradio nekoliko čovjek koji je imao licencu da eksperimentiše i objavio radova nekoliko u čuvenim američkim časopisima. Stručni bord američki je procijenio da je napravio grešku, da je napravio grešku na bolesnom organu, što je olakšavajuća okolnost, i na osnovu toga je tog lekara kaznio. Kažen je sa 3 godine zabrane rada i 600.000 dolara. On sam je rekao, meni 600.000 dolara nije problem, ali on za 3 godine gubi masu pacijenata. Ali to ne može da uradi laik koji će na televiziji da priča i u novinama da piše umrlo mi je dete ili mi je umro tata ili mi je umrla baka, nego će čovjek o svakom sumnjivom slučaju u zdravstvu da se desi, da se ozbiljno... E, mi nemamo te bordove. Mi imamo lažno štićenje struke svoje. Gdje se lekari štite među sobom. Nešto da štite struku time što će kazniti lekare koji su napravili greške, oni svakog lekara tapšu. Jedini koji su možda malo na tom stubu možda srama kad naprave greške su privatni lekari. Ja moram da vas prekinem, izvinite, imamo još jedno uključenje. Ali moramo stručno, moramo kratko da pričamo. Ne možemo mi da patimo i plaćemo. Imamo samo jedno uključenje, imamo na vezi nekog gledalca. Prvo, dobar dan, ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Imate neko pitanje za naše goste? Ovdje, alo? Dobar dan, u programu ste, li imate neko... Da, da, i gledam vas, nema problema. Pa ja to pratim stalno te vaše emisije i pozdravljam prvenstveno vas, no... Htio sam u vezi, baš u vezi lekara da kažem nešto, i mladih i starih svakako, jer ja u njih imam puno poverenje, ali u starim, u kako kojim. Recimo, neću da imenujem, otišao sam kod specijaliste. On me pitao, što me prvo pitao, pre toga sam bio kod mladog lekara, on me poslao kod specijaliste. Iz Velike Plane sam, to mogu da kažem, u Veliku Palanku sam otišao. I on što me prvo pitao me, pošto sam skoro 81 godinu, pre 3 godine me pitao, da li, kaže, imate babu živu? Rekao, ne, nisam, nemam, umrla je pre 10 godina. Kaže, i vi ćete brzo, da li je to lekarska etika, da on mene pita i vi ćete brzo za njom. To me toliko pogodilo i dan danas. No, ja sam posle imao neke probleme, pa sam otišao kod lekara ovdje u dom zdravlja.
To je bio mlad lekar koji me pregledao. Tu su bile mlade medicinske sestre, trebao sam da primim injekciju protiv bolova. One, njih pet su volonterke. Njih pet su gledale ko će da da. Rekao, slobodno, dajte bilo ko. Ja u vas imam puno poverenje. Vi ste u budući naši spasioci. On je stvarno jedna se našla koja mi dala. Ja sam puno poverenje imam i u mladi, jer sam bio sam kod jedne doktorke starije, skoro pred penziju. Ona je malo, malo pa je osutna. Dajte mi nekog starijeg, ko će, mlađeg, ko će da imam duže vremena da mi ona zna istoriju, ili on svejedno, da mi zna istoriju bolesti. Ovako ne. Za godinu i pol dana ja sam 4 lekara promenio stalno i kod jednog, pa drugog, pa trećeg, pa četvrtog, meni to dosadilo i rekao, dajte vi meni mlađeg lekara, kod koga ću dobiti. I prešao sam, no, hvala vam mnogo za vezu, jedno 50 puta neću da vas zamaram. Da li imate možda neko pitanje za naše goste? Pitanje jedino, eto, što ima, recimo, ja sam, pošto u Smederskoj Palanci, pošto već imam, vidim, u Velikoj Plani živim, mi imamo 5-6 godina, nemamo ni oftalmologa, to sam već ćete znati od kome se radi, specijalisti u Palanci, oftalmologa, niti otorinolaringologa. Ne može, sad kažu da nekoga stipendiraju i da dođe, mi 5-6 godina, 24-5 hiljada stanovnika imamo, mi nemamo specijalistu uopšte. Nego moramo za Smederevsku Palanku da idemo, pa kako je, vreme nije bitno, a s obzirom da je Smederevska Palanka, pa sestra izađe pa kaže, ajdete vi. Ja sam recimo bio u 10 i 15 za kazan, ja sam u 11:30 došao na vreme, na red. O tome ćemo pričati malo kasnije. Hvala vam još jednom na uključenju. Hvala, bilo pitanje malo regioni koji imaju lekare i koji nemaju. Koja gledamo kvantitet, mesto da gledamo kvalitet. Mi nemamo kvaliteta, to jest imamo pojedinačne kvalitete kao što je Đoković, kao što su neki veliki igrači, tako i veliki lekari. Imamo pojedince. Ali ti pojedinci nisu u sistemu koji ih tera, niti hoće da rade, jer nisu ni plaćeni dovoljno da edukuju mlađe. Sad više, i nema više takvih. Svako gleda svoj posao, gleda kako da uradi svoj posao što lakše. Ja, dok sam bio direktor, pokušao sam da napravim u Ministarstvu zdravlja, da kažem, imamo istu kolač novca. Dajte mi da 5% nagradim ljude koji rade. A to ću nagraditi što ću smanjiti plate 5% ljudima koji ne rade ništa. Dobio je, to su bile katastrofalne reakcije. Šta vi hoćete da pobunite ovde, rekao, ne tražimo više para. Znači, nemoguće je promeniti sistem ako se suštinski on ne promeni u zdravstvu. Da se zna ako je neko kriv u zdravstvu, da je on kriv, što je to uradio i da bude kažen za to. To se nije desilo. Nijedan doktor državne prakse, a masa njih je pravila kriminalna dela, ja znam za mnoge, i to vrhunske profesore, čak neke akademike. Prema tome, znam lično, sam prisustvovao tome, niko nije kažnjen. Čak su nagrađeni, čak moja prva jedna komplikacija u životu, sećam se kad sam bio mlad hirurg, kao da sam postao veliki hirurg, svi su me nahvalili, a ja sam cijele noći nisam spavao, koliko sam se nervirao. Prema tome, oni žele, jednostavno takav osjećaj sam imao ceo život, žele da budete loši, da ne budete dobri, jer ste onda bolji od njih, onda ste i konkurencija. To je takav sistem vlada kod nas. Potpuno pogrešan sistem. Potpuno pogrešan u zdravstvu. I to je veliki problem. Pogledat ćemo prvo šta naši građani misle, da li imamo dovoljno lekara, pa ćemo se brzo vratiti u studiju, pa ćemo nastaviti. Imamo dovoljno lekara. Da li mislite da imamo dovoljno lekara? U Raški nema, sigurno. Mislite da treba više? Više mora, i medicinskih sestara i lekara i svega. Ne znam, ne idem baš po domu zdravlja. Sve zavisi od mesta do mesta. Ne ide to da ima, nema dosta. A konkretno u Raški? Pa u Raški, tu i tamo. Pa nikad nije dovoljno lekara. Ima prilično i dobro smo služeni kod njih. Neću da se požalim. Kako narod oboljeva, stvarno oboljeva, možda treba još. Ja, sreća, ja to nisam često, ni ne znam, imamo valjda. Nikad nije dosta lekara. Nema, baš jutro zbešao, čini mi se na televiziji, ili sinoć, ne znam, u Beogradu, ne znam koja je opština, 30 i nešto hiljada, nema lekara, ne znam šta je. Da li dugo čekate, recimo, kad odete u dom zdravlja?
Pa ja sam penzioner, srčani bolesnik, pa samo zoni, kad mi nešto treba za lekove, nek dođu kući i tako. Pa čekam. Ja sam penzioner i treba da čekam. Pa svi čekamo kad treba da uđemo kod lekara. Pa to znači da treba još? Treba još. Pa i ne čekam. Ne čekam. Ja sam kod ovog doktora Nikića, on kod njega najveća gužva, ali uglavnom sam zadovoljan. Evo, pogledali smo šta naši građani misle, da li imamo dovoljno lekara. Doktore, vi ste te nešto prekomentarišete. Lekara imamo dovoljno, ali pitanje je koliko imamo kvalitetnih lekara. To je suština i moralnih i ljudi. Naravno, milioni razloga zbog čega nemamo. Zato što i demotivisani su ljudi da rade, demotivisani da uče. Medicina je jedna najteža možda grana, jer ceo život morate da učite, da ulažete u znanje. Što zato Evropa pati sa brojem lekara? Zato što neće ljudi da studiraju težak fakultet i da rade težak život. Ali, vi u Americi niko ne pita od mladih ljudi koji žele da rade da li im plata treba već od 1000 dolara ili 1500. Šta će mu? On ceo dan provodi u bolnici, uči, jer je žena znanja. Jer zna ako će i tamo jede, 24 časa radi, jer zna kad prođe granicu specijalizacije, kad postane priznat lekar, onda nema granice novca. On ako postane poznat, on može da bude milijarder. Ali 10 godina provede u skromnom životu, predanom i radu. Znači, to su posebni ljudi, zato ih tamo smatraju polubogovima. Što je posebna odgovornost. Izvolite, Marko. To je problem zato što je američki sistem zdravstva, koliko imate para, toliko ćete živjeti, što je surovo. Ali je najbolji. Ali da ne zaboravimo, mi ovdje imamo dobrih lekara. Ajde da ja sad govorim, da me niko ne prekida. Ja imam ovdje jedan sistemski problem isto, to su akreditacije i znanja i načina koji se sticaju znanja. U mojem poslu, a i u lekarskom poslu, imate puno, zato i postoje krivična dela, nadripisar, kada pruža pravnu pomoć, a nije kvalifikovan za to, i nadrilekar, kada pruža lekarsku pomoć, a za to nije sertifikovan, nema potrebna znanja, nije stekao potrebna znanja, nije prošao praksu i nema iskustvo da bi pružao takvu vrstu medicinske pomoći i to je kažnjivo zatvor. Mi moramo da se borimo protiv, to zovu laički, lažnih diploma, u stvari lažna diploma je falsifikovana diploma. Marko, a gde stiču te diplome? A nekvalitetna diploma je diploma stečena na nekom isfabrikovanom univerzitetu koji radi, a komisija za akreditaciju nije radila svoj posao kako treba. U mojoj struci imate pošast sada da se uništava sa poplavom. Vi ste u Beogradu ranije imali jedan pravni fakultet, sad ih imate 6 ili 7. Ti ljudi će sutra biti advokati. Načinit će štetu ljudima i to je nešto protiv čega moramo da se borimo. Nažalost, ne radimo to u dovoljnoj meri. Nikad je u pitanju medicina, nikad je u pitanju pravni deo. Ono što bih pohvalio jeste što je relativno skoro promenjen propis, a to je da kada date finansijsku zahvalnost doktoru ili hirurgu, a ne bi umanjio ni druge vrste lečenja i specijalnosti i druge lekare, imate pravo da mu se zahvalite sa novčanim iznosom malo manjim od 500 eura, što ja podržavam i ja pohvalim to, zato što utiče na to da se poboljša finansijski položaj lekara, koji nije dovoljno dobar, jer je mnogo velika diskrepanca između količine uloženog rada, stresa, rizika i novca koji zarađuju. Znači njihova, tu vas podržavam, situacija finansijska mora da se popravi i ovo je bila jedna od mera da vi možete kao lekar... Da li je to ispravna mera? Apsolutno je ispravna mera. U plavoj koverti dati do 500 eura. Samo da vam objasnim. Morate da razlikujete... Naravno, stići ćemo do toga ako stignemo, ako ne, takva je forma emisije. Jedno je mito i korupcija, a drugo je dozvoljeni čin. Ja ukazujem sada. Pacijent ima pravo da dobrovoljno nagradi lekara s kojim je bio zadovoljan sa sumom koja je malo manja od 500 eura. Nije dozvoljeno da vi ucenjujete pacijenta tražeći mu novac. E, to se zove plava koverta i to se zove zloupotreba položaja i zloupotreba ovlašćenja i tada takvi ljudi isto treba da budu sankcionisani. Ja ovdje govorim o jednom sistemu dobrovoljnosti gdje ćete vi jednog lekara koji može svaki dan da ode na zapad, gdje je jedno sistematsko zatupljivanje i nedostatak kvalitetnog kadra i zbog toga ja i podržavam
svakoga ko želi da unovči svoje znanje i da ode na zapad, ali moramo s druge strane da se borimo, da motivišemo kvalitetne, stručne ljude da ostaju. Jer šta će nam se na kraju desiti? Kvalitetni, stručni ljudi će nam otići, kao što odlaze, a ostaće nam nekvalitetni, nestručni, sa fiktivnim staklenim diplomama. U mom poslu, ja gledam svaki dan njih i po televiziji, doduše ne na ovoj, nego na nekim drugim televizijama koje su za sada još uvijek kablovske, gde imate konkretno neke osobe koje se konstantno pojavljaju, a vi u stvari ne znate ko su oni. Sa lažnim biografijama, fiktivnim diplomama i nazivaju se i uzimaju na sebe ordenje i lovorike koje im ne pripada. E, zato se kod nas zna ko ste vi. Hvala, hvala još jedan pošto... Hvala vam na tome. Iza nas stoje naše biografije koje su proverljive i izvolite nek svako pogleda to. Nemam ništa protiv. Imamo samo jedno uključenje našeg gledalca pa ćete nastaviti. Doktore, prvo, dobar dan. Ko nam se uključuje? Dobar dan. Neću da se imenujem, samo... Halo? Dobar dan, u programu ste, izvolite. Hoću da vam kažem da sam ja, imam 74 godine, znači sa carskim rizom sam rodila sina, ali stigla sam u nedelju ujutru gde su samo dežurni lekari radili i to se radi u Zrenjaninu. Znači 52 godine ima moj sin. Ali to je tako bilo brza brzina da je doktorica koja je dežurala tražila je pomoć i da nije to bilo, isto bi prošla kao ova mlada žena što je sad prošla. Ne daj Bože. Moje dete, hvala Bogu, živo i zdravo. Bogu hvala doktorki, više ona nije među nama, ali hoću da kažem šta se sad radi. Moja unuka se sad porađala, jedva je isto izvela dete na put iz stomaka, mislim, da ostane živa. Vakumom su je vadili i strašno sam ogorčena. Prije 50 godina, znači, moglo da se sve to odradi normalno i brzo i situacija je bila sasvim drugačija i sasvim smo siromašnije živeli. Kako je onda moglo, a kako ova devojka što je sad ispričala svoju istoriju da je tako prošla, čak su i njen život ugrozili. Hvala vam na uključenju. Doktore, da li to sad... Nadovezaću se na ovog. Vidite koliko iz javljanja, koliko su ljudi osjetljivi kad je zdravlje u pitanju i kad je ugroženost tog zdravlja nije na adekvatan način reagovano. Ajde da opet pojednostavimo stvari. Znate, ima li išta vrednije bilo ko od nas od tog zdravlja i tog života? Naravno da nema. I zašto često kažemo neprocenjivo? Znači, nemate skalu. Kako ćete da platite nekom lekaru koji vam je spasio dete, koji uradio, recimo, operaciju slepog creva, a to slepo crevo ne zna da radi 50 ljudi, recimo, u tom gradu? Kako to da taj lekar nije vrednovan mnogo više od bilo koga u tom istom gradu? Ajde da pojednostavimo stvari. I slažem se sa vama. Neće nama pomoći sada da pričamo o tome kako je u Americi, kako je u Australiji, kako je ovamo ili ovamo. Ono što je nama bitno, i slažem se ovdje, o greškama lekara se ne raspravlja na televiziji. Upravo zbog toga što mi ne raspolažemo svim činjenicama. To rešavaju, slažem se apsolutno, najiskusniji, najmoralniji, najprofesionalniji lekari. Komisiji i veštaci. Koji upravo time štite svoje probleme. Apsolutno. I tu nema... Jer znate kada... Je to moguće kod nas? Pa mora da bude... Ne, moguće, to bi već bilo. Da vam kažem nešto. Kao što sada recimo čujemo da u Smederevskoj Palanci ili Velikoj Palanci, ne znam tačno, nema oftalmologa. Znate, sad možemo da postavimo drugačije pitanje. Da li je moguće da u gradu koji je, koliko to, 100 km od Beograda, mi ne možemo da... Mi pričamo o situaciji u Jemenu, o nekim stvarima koje nas ne dotiču, koje ne možemo da utičemo, a ne možemo da rešimo problem oftalmologa u to. Ovo je komisija. Da li je tu problem nezameranja vas i njih? Ima i toga, naravno. Ja to znam po kritičarima filmskim i modnim. Gledaju da se ne zamere nikome. Znate šta je tu problem? Ne zameriti se. Što kod nas nema realne procene kvaliteta lekara.
Vi imate listu, ako je čovjek šef, on može da ima najveći broj operacija, jer hoće kod šefa ide, a on ima najveću smrtnost od svih. Mi nemamo kontrolu kvaliteta rada. Prvo, to je bitno. Znači, imate velika imena za koje ste svi čuli, kardiohirurgije koji su bili i Titovi i hirurzi i sve to daje. Oni su imali enormne procente smrtnosti. Bilo bi im zabranjeno da rade u nekim drugim zemljama uređenim. Ne bi smeli da rade. Mi radimo, često lekari ne rade po protokolu, pogotovo mladi lekari. U Vijetnamu, to mi je pričao Sava Perović, Amerikanci su radili svaki isto, išli su kao pomoć operacija, svaki isto određene operacije. Zato su mladi. Samo ljudi sa dozvolom mogu da eksperimentišu na živom čoveku i da rade inovacije i da tako medicina napreduje. Kod nas, vi kad uđete u salu hirušku, svako radi određenu operaciju na svoj način. Mi svi u stvari radimo eksperiment na živim ljudima, skoro svi lekari. A zato što nemamo školu. I zato što nemamo procenu posleoperativnih. Šta rade lekari često, ti vrhunski? Rade u jednoj bolnici rade operaciju, u drugoj rade komplikaciju. Da se ne bi videlo u toj bolnici koliko su imali komplikacije. A tačno se zna, Mayo, sin vlasnika Mayo klinike je konkurisao za Mayo kliniku da radi i nije primljen. Zato što je imao nešto više procenta komplikacija na operacija neurohiruškim nego kolega koji je primljen. A on je sin. Kad bi se to kod nas desilo? Ali mi stalno nešto grdimo taj zapad i te u Ameriku. Znači, broj nije bitan, kvalitet je bitan. Bolje uređeno nego kod nas. Aleksandra, baš sam vas htjela da pitam koliko ti nestručni lekari, ili ovo što je Marko rekao, ovi koji su kupili diplome, utiču kasnije na poverenje građana u sve lekare. Imamo i dobre lekare i specijaliste. Ne, imamo i dobre lekare, ali kod nas sistem je malo drugačiji nego bilo gde. Mladi lekari kad se zaposle nemaju kontrolu. Naprimjer, u Norveškoj mladi lekar ima svog mentora 2 godine i on u svakom momentu može da nazove svog mentora i u toku dana i u toku noći. Znači, taj mentor se plaća za to, ali on za 2 godine stekne fantastično iskustvo zato što ima mentora koji ga vodi kroz posao i nauči ga. Znači, nauči ga. Kod nas nema mentora. Kod nas i mladi lekari ne žele da nauče. Evo, na primjer, danas sam imala dečko koji je došao na staž. Ne žele da nauče. Ne žele da nauče. Oni imaju svoj put, svoj cilj, neki svoj zamišljen cilj. I sad, on je došao kod mene za staž koji ima obaveze na opštoj medicini. A čekajte, koji je njegov cilj ako ne želi da bude dobar lekar, a lekar je? On misli da njemu staž na opštoj medicini nije potreban. I zamolio me da on i dobije potpis, ali da ide u bolnicu neku da stažira. Nijedan lekar ne može da bude dobar lekar ako nema staž na opštoj medicini. Jer se tu uče neke osnovne stvari. Nije džabe da specijalizaciju ne možete da dobijete ako nemate rad na opštoj medicini 2 godine. Jer tu se nauče bitne stvari neke, pa možete da idete dalje. Znači, mi imamo problem tu... Vrlo smisleno to zvuči. Mi imamo problem tu što ti novi lekari gledaju kako da mimoiđu i, na primjer, da odu na kardiologiju. Ne možeš da budeš dobar kardiolog ako nisi prošao opštu medicinu, ako nisi naučio šta je depresija, razumete šta je lupanje srca bezrazložno, da to nije kardiološki problem, nego da je to problem koji trebate da usmerite na psihijatriju. Ako ne prođe opštu medicinu, on to neće znati. On će pogrešiti na kardiologiji i davaće neke beta blokatoroj pacijentu, godinama će ga lečiti, i neće ga usmeriti, razumete, on neće biti usmeren na pravu stranu. I zbog toga je ta opšta medicina i staž koji je dodeljen opštoj medicini jako bitan. I ne treba, ja vam kažem, znači svi koji dođu na opštu medicinu, oni bi da preskoču opštu medicinu i da dobiju potpis bez... Kako da ne preskaču? Mi smo lepo rekli, ne može da se preskoči. Pošto je profesor koji je pravi da se napravi sistem izbora pravih profesora, a ne partijskih ili korumpiranih, da ne može da se desi kao što se desilo u urologiji, da čovjek plati svoju specijalizaciju i da dobije specijalizaciju i da se reklamira slobodno na televiziji svoje proizvode, bilo šta, i postane urolog, praktično, i da dobije licencu za rad. Tu mora da se napravi jedna stroga kontrola. Je to poruka za ministarku zdravlja, pošto je ona glavna za zdravlje. Naravno, a država mora da uredi to. Znači, i da se plate dobro edukatori.
Znači, taj koji je edukator, kao što ste rekli, da plaća tog čoveka, učitelj, nekad se znalo, kad ste vi završili specijalizaciju kod nekog velikog lekara, vi imate veliku šansu da budete dobar lekar. Bilo je velikih lekara, ali danas toga više, to je što manje ima, i ljudi nisu zainteresovani da prenose znanje. Čak ga kriju da ne bi imali konkurenciju sutra. Sam imam jedan konstruktivan predlog da dam, evo, u vašoj emisiji, mada mislim da sam to o tome i govorio, o toj stimulaciji lekara, ali neću da se ogrešim, o svim medicinskim radnicima, jer su to, mi smo tim. Tu su sestre, tu su laboranti, tu su anestetičari, anestetičarke, instrumentarke, rengen tehničari. Znate, mi funkcionišemo kao tim. Malo je nepravedno da pričamo samo o lekarima. I sada kada pričamo o lekarima, mislim na sve zdravstvene radnike, ceo zdravstveni sistem. Tako je, tako je. Vrlo mi je važno da to kažem. To je tim. Moje kolege to znaju. Ja sam ponosan što radim ovaj posao koji radim. Mislim da je on najuzvišenija stvar koju može jedan čovjek da... A koliko utječe ove nesa? I samo ću još jednu stavu oko mog predloga. Kada pričamo o toj stimulaciji, ja znam da u Srbiji ne može da lekari i uopšte zdravstveni radnici budu plaćeni kao u svetu. Ali bi siguran sam i delim siguran sam mišljenje svih svojih kolega. Svi bili mi zadovoljni. Kada bi na toj skali jedna medicinska sestra ili jedan ozbiljan lekar bio najplaćeniji u društvu ili u sistemu. Jer ako se slažemo oko toga da je zdravlje i ugroženo zdravlje lečenje najvrednija stvar, neprocenjiva stvar. Kako to onda, ja stalno govorim, da neki članovi upravnih odbora, ne znam čega, su po desetostruko plaćeni od tih medicinskih sestara kojima često naše roditelje dajemo na čuvanje. Nastavit ćemo, samo ćemo pogledati da prilog u tih... Dotakli smo se lažnih diploma. Tako je, lažnih diploma i nesavesnih lekara koji kupuju diplome, pa da pogledamo prilog pa ćemo prokomentarisati o tome. Evo vidimo novinske naslove raznih doktora i lekara koji su kupili svoju diplomu. A ja sam vas, Aleksandra, htjela da pitam koliko utiče to kada slušamo i građani slušaju da je većina kupila diplomu, koliko to utiče na ove lekare i poštovanje prema ovim lekarima koji su zavredili, stvarno, vidjet ćemo kasnije, i lekare heroje, koliko to utiče onda na poštovanje na celu medicinu i poštovanje prema toj branši. Nešto kažem, ja sam studirala kada je bilo teško upisati medicinski fakultet, tad se upisivalo samo po 250 najboljih studenata. Svi smo mi imali prag, ali se znalo, 250, oni koji imaju najveći broj poena mogu da upišu medicinu. Onih ostali, 1000 ispod, su upisivali, probali da upišu sljedeće godine medicinu. Znači, nije bilo samo finansirajućih lekara, studenata medicine, nego se znalo, 250 najboljih, svi imaju, znači, taj prag, ali oni su samo mogli da upišu medicinu. Sljedeći su probali sljedeće godine ili one tamo godine. Znači, ja sam studirala u to vreme kada ispit nisi ti mogao da kupiš. Znači, ti si morao da naučiš, ti si padao ispite, ti si morao da znaš. Niko te nije puštao. Ja ne mogu da verujem. Ja i dan danas ne mogu da verujem da neko prolazi, da ja pitam Aleksandru, da neko prođe ispit i da će taj sutra da leči nekog. Kako je moguće da i on sam, kako može... Kako nema grižu savesti da ne nauči nešto i kako može da leči? To sam baš htjela da pitam. Kad ste upisivali fakultet, medicinski fakultet, koji vam je cilj i želja bilo? Da pomognete nekom ili to zbog novca? 90% ljudi tako radi. Pa nešto vam kažem, svako upiše iz različitih pobuda. Neko upiše da bi mu skidali šešir, razumete, da kaže ja sam doktor. I taj čini mi se da nikad neće biti dobar doktor. Znači, različite su pobude zašto ljudi upisuju medicinski fakultet. Da li to onda razlikuje doktore kasnije? Pa razlikuje se, razlikuje se. Vidi se ko je dobar čovjek. Jeste, znači, jako je bitno da bude dobar čovjek. Lekar je, kod lekara je najbitnije, ja imam sad jednog mladog lekara koji tek uči, znači, jer vi kad počnete da radite, vi mnogo treba da učite. I on, njegova glavna rečenica kad dođe kod mene, on meni kaže, ne želim da šetam pacijenta. To znači on je human, to znači hoće da mu pomogne sve što može da sad mu pomogne, a ne da dođite sutra, dođite preksutra, ajde ovo ćemo danas. Znači, jako je bitno da budete dobar čovjek i da razumete pacijenta i onda ćete biti i dobar lekar ako se dodatno usavršavate. I dobar psiholog, Aleksandra. Često kada kod vas doktorka dođu na razgovor i na pregled, često vi ste i dobar psiholog. Kako ćete neku diagnozu da... Jeste, a sad, znate šta, mi tu imamo problem sa kompjuterima.
Što ja kažem, mi smo jedina zemlja gde lekar kucka na kompjuteru, ne gleda pacijenta, to nema u svetu. Lekar na diktafonu priča, kasnije neko kuca, razumete, a ja provodim vreme, gubim vreme. Ali ste napredovali. Ja kad sam išao svoj onomad kod lekara, kucali su na pisaćim mašinama, pa ovako. Ovako sad. Ne, ali ovako. Su imali daktilografe. A sad, ne, nisu imali. A sad kucate ovako. Nisu imali daktilografe, ja bio pacijent. Ja mislim da je to gubljenje vremena uopšte da lekar kucka bilo šta. To je druga stvar, ali sad kucaju ovako, a nekad je bilo ovako. Ja kažem, mi smo bogata zemlja ako imamo para da platimo lekara koji će da kucka na... Malo pre smo gledali, umesto da se posveti pacijentu. Malo pre smo gledali ove lažne diplome i imali smo, ne znam da se video taj prilog o nekom lekaru koji se nije bio lekar, nego se predstavljao kao estetski hirurg i upropastio ne znam koliko ljudi i tako dalje. Zašto naši ljudi više vole da idu kod nadri lekara, lažnog lekara, nego da ili u privatnu lekarsku praksu? Zašto imaju veće poverenje u privatnu lekarsku praksu nego u državnu lekarsku praksu? Pa ako mene baš konkretno pitate, ne mislim da oni imaju više poverenja. Sad, zašto su vanja pune privatna lekarska praksa nije rudnik zlata, nego je rudnik dijamanata. Zašto? Slažem se, ali ne zaboravite da pre tri godine smo imali onu nesreću sa onom nesrećom koronom, kako smem da kažem, pa su privatni lekari radili na uštrb onih državnih koji su ugrožavali ne samo svoje zdravlje, nego zdravlje svojih ukućana. I tu bih onda, za razliku od doktora Aleksandra, pohvalio mlade kolege i uvek ističem tu priliku i drago mi što su sada oni počeli da se zapošljavaju. Jer znate, kad dođete u situaciju da ugrozite ono što je najvažnije kod vas, a to je vaše zdravlje i zdravlje svojih ukućana, onda je bespredmetno da se sad hvalimo da njih iste zapošljavamo. Tako da ja imam poverenje u te mlađe lekare, mislim da oni treba mnogo toga da uče. Još uvijek ima ljudi koji mogu da ih i nauče, imaju čemu da ih nauče, ali sad kada konkretno pričamo o privatnoj državnoj praksi, ajde da budemo i tu, da to u stvari pojednostavimo. Vrlo je važno da to kažemo. Ne postoji privatan i državan lekar, postoji dobar i loš lekar. Na državi, to stalno spotenciram, na državi je sasvim sve jedno na kraju krajeva gde će pacijent da se leči. U državnoj ili privatnoj praksi. E, sad tu dolazimo na ono ključno pitanje. Kako? Postoje sistemi. Što stalno se upućujemo da je to nemoguće? Znači, za svakog našeg građanina, našu ženu koja je trudna, nije trudna, stariji, hronični, ne zaboravite, imamo mnogo onkoloških pacijenata, bi bilo sasvim svejedno da sa svojim dokumentom odu u bilo koju kliniku i tu se opet vraćamo na ono poverenje. Da idu tamo gde imaju najviše poverenja. I ne možete nikog da natrpite. Imaju veće poverenje u privatnog lekara? Ne, ne slažem se, nego većina lekara radi u državnoj i u privatnoj praksi. I to je sad pitanje morala. Da li vi baš nemate toliko vremena, pa pre podne ne možete sve da stignete, pa onda te iste pacijente upućujete u privatnu praksu? Što se dešava? To je pitanje za svakog od njih. Nek se svako pogleda u ogledalu. Ali za državu mene samo interesuje to. I bi bilo sasvim svejedno gde će pacijent da se leči, država kao titular nagrađuje ili plaća po učinku, i slažem se, koliko ste imali postotak uspešno izvedenih operacija. Ili komplikacija. Ili komplikacija, naravno. Sve to može da se posvede. I drugo, gde su pacijenti zadovoljni? Ako je pacijent zadovoljan u privatnoj praksi, onda država ima obavezu da tu privatnu praksu stavi u ravan sa državnom klinikom. Jer njima sasvim svejedno da li daju pare za državu ili privatnu kliniku. Ne, tu se slažemo. Samo jedan primer, malo smešan. Nismo se razumeli. Većina naših ljudi radije ide, ako imaju naravno para, slažem se, šta ako nemaju para? Ako nemaju para, onda su kod vas na klinici. Bolju uslugu dobijaju. Mogu brže da dođu do privatnika nego do tog lekara u državnu službu. Ali se ipak raspita, ga daje pare, raspita se. Raspita se gde će. Prije razliku, evo, ja otvorio sam tek od ordinaciju pre 30 godina, pošto je jedna od najstarijih, privatnu, i došao mi je pacijent, trebao sam da mu uradim neku intervenciju. Ja njemu kažem, prvo ovdje ćete platiti, drugo, sam nisam još bio siguran, tek sam otvorio kliniku, idite u gradsku bolnicu, tamo ćete isto to uraditi i besplatno ću vam uraditi, nije problem nikakav. On je otišao, nagovorio sam ga, otišao je, operisan, sve je super prošao, međutim, posle operacije u spinalu, pacijent mora da leži
ravno, mirno, ne sme da ustaje, to mu je rečeno. Umeđu vremenu je Čika iz druge sobe malo izlapeo, došao i mislio da je lavaboj i spiškio se po njemu. I, naravno, taj pacijent više, iako je hiruški dobro prošao, nikad mi se nije javio na kontrolu. Prema tome, razlika među privatne i postoji. Treba pustiti konkurenciju, izjednačiti im startnu poziciju i onda vidjeti gde će biti bolje. A osiguranje će leći, normalno da će privatna biti skuplja, jer će dobiti bolju sobu, bolji televizor, ljubazniju sestru, ljubaznije doktore, mora da košta to više. Ali će on to ipak imati socijalno pokriveno donekle. A tu razliku za kvalitet usluge će doplatiti. Ali slažem se sa ovim što je Marko divno primetio. Kako je to Amerika zemlja u kojoj mi težimo i svi mi kao tom demokratskom društvu, gde vi, ili u Australiji, sasvim svejedno, gde vi ne možete u pravu istinu, gde vi u stvari, samo ako imate para, možete da se lečite. Vrhunski, ali oni, za razliku... A oni koji nemaju, šta onda? Oni se leče u bolnicama u kojima je... Rosan Marko, sad malo... Moj sin, mislim, nemojte da pljujete toliko. Znači, Amerikanac koji je vodio John Hopkins školu, moj sin je išao u taj postdiplomske, je dobio stipendiju, neku Amerikanci su se bunili. Kako je mogo onda dobije stipendiju? Profesor mi je odgovorio, vi živite u najbogatijoj zemlji. Kako možete da se bunite? Znači, tamo se neguje, sve manje, to sam čuo, ali se neguje moral, prepoznaju se studenti koji su kvalitetni. Ja sam otišao, gde mi je čerka studirala, u biblioteku, da vidim, nikoga oni ne teraju da idu u biblioteku, ali je imaju. Oni koji se izdvajaju idu, čitaju, uče, dodaju znanje i oni se selektuju i postaju sve bolji i bolji. Je li tako? Ja sam u toj biblioteci našao sve srpske udžbenike iz urologije koje nisam mogao kod nas da nađem. Prema tome, sistem školstva je kod nas poražavajući. Sistem školstva, na kraju to dokazuju sve statistike svetske, evropske i srpske, da smo na najnižem nivou školstva, a i fakulteti su školstvo, deo školstva. Prema tome, to ide od kuće, od osnovne škole, od sredine, okoline i onda se tako nasleđuju ti moralni. Svi mi u sebi imamo i dobro i zlo. Pitanje je šta će pobediti i u kakvoj sredini. Zašto psiholozi izbjegavaju da leče zle ljude? Zato što se boje da to zlo ne pređe na njih. Specijalni su ti ljudi, pa i u crkvi imate one egzorciste koji zlo je zato što često polude. Je li tako? Ja bih nešto rekao vama. Neki dan sam pričao o genetskoj toj predispoziciji za profesiju. Naravno. I rekao bi da to postoji kod vas. Vaša su i čerka i sin, genetski i čukun deda. Legije časti, francuske, drugi deda, isto lekar u Beču, otac lekar, tako da. Znači, genetika 100%. Pa ima genetike. I volim svoj posao, što kaže kolega, obožava. Rosan Marko, šta vi kažete na ove lažne diplome, ove nadri lekare, kako da... Nadovezat ću se na moje uvažene sagovornike. Nesavesne lekare. Moramo, prvo na vaš deo, talentovana deca, dobri đaci moraju da se podrže od strane države i od strane drugih organizacija, da im se daju stipendije, da mogu da se školuju besplatno, ali dozvolio bi, moramo razmišljati i o finansijskim razlozima i egzistenciji i nečijoj želji, da se i, naravno, da postoji samo finansiranje, da dete koje želi da studira i to može da plati ili njegovi roditelji ili njegova porodica ili čak želi da radi, što je posebno podržavam i hvalim, ko završi ozbiljan fakultet, a bio je u radnom odnosu, to je vrhunski kapacitet. To je mali broj ljudi. A ne računam neki fakultet što mi zovemo vikend, nego ozbiljan fakultet, a da ste i radili. Svaka čast za svako poštovanje. Dakle, moramo da imamo naravno i samo finansirajuće studente. Kada je reč o pijedestalu lekarske profesije, apsolutno podržavam, ali mi da bi imali sistem koji funkcioniše, ne samo da lekari treba da budu najplaćeniji. Najplaćeniji treba da budu i ljudi iz pravosuđa. Pa hvala Bogu. Ljudi koji... To su četiri stuba. Četiri stuba, bravo. Svi se mi slažemo, ali čekajte. Ne smemo ih zaboraviti. Ali odakle te pare, odakle taj novac? Naravno se slažemo. Sada ću da vam kažem. Novca ima dovoljno. Potrebno je da imate savesne ljude koji upravljaju tim novcem. A ne da svedočite tome da se taj novac kanališe na privatne račune, nego da se novac vrati narodu. Ne da neko ima milijarde i milione, da ako je poštenim radom. A ne ako je uzimao od države, ne ako je uzimao od opšteg dobra,
ne da se neka opšta dobra sada privatizuju i da onda sutra generacije drugih ljudi tu budu kao robovi na latifundijama, a nečija deca da žive na jedan način koji im ne pripada. To sam apsolutno da se osudi. U ovom delu, dakle, pored lekarskog posla, sistem bezbednosti da bude najplaćeniji, da vam to pruža zaštitu, da vam ne uđe neko s čarapom sutra u stan i da vam kaže uradi to i to, doktore, nego imate policiju koja vas štiti, koja treba da dođe u roku od 2 minuta kad ih pozovete. Znači, treba i ti policajci koji upravi da budu najplaćeni. Ja sam vas pitao šta da radimo sa lažnim diplomama i posledicama tih strašnih grešaka, šta god, kako bi to nazvao. I sad ćemo preći, volio bi u ovom segmentu da baš sad suzim priču i da se bavimo šta je to nesavesno. Pričat ćemo o lažnim diplomama, ali da se bavimo i u ovom segmentu i da mi dozvolite šta je to nesavesno lečenje, kakve su posledice, kakva su prava građanima. I kako da im stanemo na rep. I kako da se stane na put, ali naravno da poštujemo njihova ljudska prava. Naravno. Imaju pravo na odbranu. Naravno. Kada je u pitanju nadrilekarstvo, lažni lekari, lažni pravnici i tako dalje. Falš diplome i to. Falš diplome. Sistem za akreditaciju. Zakon o visokoškolskom obrazovanju, srednjoškolskom obrazovanju, osnovima sistema obrazovanja. Inspekcijski nadzori da se pojačaju. Da se komore časti, lekarska, advokatska, bave borbom protiv nadrilekarstva i nadripisarstva. Da se na takve pojave ne žmuri. Ja bih rekao, je to stvar za policiju, nije za komore. Ne. Ima deo gde je profesionalna čast kad se sudi, ima deo gde je prekršaj, a ima deo gde je policija i tužilaštvo. To su sve različiti nivoi odgovornosti u zavisnosti od toga šta je pojedinac učinio ili šta nije učinio. Imate radnju činjenja kad ste uradili nešto što niste smeli, a imate i radnju propuštanja, nečinjenja, što je podjednaka odgovornost. To su aktivne i pasivne pozicije, ali to je nešto drugo. Dakle, da se oforme posebni timovi u okviru lekarske komore, advokatske komore, da se počne konačno da se bave kontrolom tih lažnih pseudodoktora koji vise po bilbordima. I akademika. I to tek. I redovi su odavde do preko puta. A vidjet ćete i u mojoj poslu gde je zabranjeno reklamiranje. Ja to podržavam. Nama je zabranjeno reklamiranje. Vi nemate pravo da odete, da kupite oglas u novinama i da kažete najbolja pravna pomoć, dođite tu ili da uzmete bilbord. Međutim, to se dešava na društvenim mrežama, protiv čega se komora isto ne bori, gde ćete vidjeti neke pajace koji stavljaju sebe i na YouTube, i na Instagram, Facebook, neću da im dajem uopšte reklamu, jer te društvene mreže ne podržavam, u smislu ovom patološkom, imaju oni korisnu ulogu, ali na društvenim mrežama da vi uzimate informacije, znanje, to je čisto otupljivanje, čisto zaglupljivanje, napravit ćete grešku, otići ćete u problem i vi ćete sad odlučiti kada ćete mi dati priliku. Da pogledamo, pošto imamo primere nesavesnih lekara, ali imamo primere i savesnih lekara i heroja. Lekara, pogledat ćemo sad naslove nekih novina, pa ćemo prokomentarisati o tome. Znači, heroji sa juga iz klinike kardiovaskularne hirurgije Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu su posle 12 dana, 12 uzastopnih radnih vikenda bez ikakve naknade uspeli da ostvare i eliminišu liste čekanja za operacije na toj klinici. Doktor, kako možete prokomentarisati ovaj vid i ovu lepu vest? Što pričamo, to je o određenom procentu loših, nemoralnih, amoralnih lekara. Osnovna zakletva nam je upravo drugačija. A sigurno da među nama postoje, kao što postoji đavo i anđeo, postoje ljudi koji su uspeli da se spase đavoljeg uticaja i da ostanu anđeli, što bi trebalo da pripada većini lekara, humanom pozivu da bukvalno ne budu za džabe prozvani polubogovima, jer je život u njihovim rukama na neki način. Čak i promjena načina života i svega. Prema tome, oduševljen sam uvijek svakom jednom humanom gestu, dobrom radu, stručnom radu, samo dižem kapu i kažem da tu onda novac tim ljudima nije bitan, pravim lekarima nije bitan toliko novac. Mladim pravim lekarima koji žele, žude za znanjem, znanje je novac. Oni se bore kao ludi da uđu u salu, da budu što više u sali ili bilo čemu, da bi naučili da razmišljaju o plati. A oni koji sede, čitaju novine, ne ulaze u salu, oni nemaju komplikacije, nemaju probleme nikakve, a primaju istu platu. Ili zarađuju, jer organizuju razne biznise tu. Ali primjer, kratko, evo i neću više da... Izvolite, slobodno. Akademika jednog,
koji nije svestan da je mu spasen život samo zato što je pacijentima vratio novac koji je uzeo pre operacije. Uzimao je redovno, znala se tarifa za svaku njegovu operaciju, bio je profesor tada, posle postao akademik. I ja sam donekle, on je strašno bio ljut na mene, donekle mu spasio, sam znao ljude, to su bili iz Bosne neki kriminalci, teški, preko svog brata mlađeg sam znao, jer moj brat nije bio, te bio builder, pa je znao tako te iz crnog sveta. Operisao, totalno pogrešnu dijagnozu postavio, sve to. Ja sam im rekao da to svako može da se desi, da ublaži mi sam video njihov bes, a oni su ubili nekoliko ljudi već iz Bosne. Oni su otišli, rekao, samo verovatno vam je uzeo pare, tražite mu da vam vrati pare i to je to. A svakome može lekarom se desi komplikacija. I oni ga nisu ubili jer su oni normalno vratili pare. A drugi su druga ekipa, čovjek je zaboravio gazu u Bešici. Čovjek je sticajem okolnosti došao kod nas u bolnicu. I mi smo kao kamen, se to vidi, kalcifikovana gaza. I mi su kamen u Bešici, nema veze. Uđemo, kako razbijaš, ono, vidiš gaza. I onda moraš da otvoriš čovjeka. Kako ti iz budve kriminalcu koji je kasnije ubijen, težak kriminalac, da objasniš koji je doveo oca svog da ne treba da ubije tog profu. Nego smo objasnili to svako može se desiti opet gaza da ostane, to je komplikacija. Znači nemoj da ga ubiješ, traži mu pare. Međutim, on se krio što je bilo. Krio se, nije teo da se prijavi dok ga nisu našli. Uhvatili su ga i on je prokomentarisao, kaže, to sigurno da vam je Milošević rekao. Oni kažu, ćuti smradu jednom današnjem živom akademiku i vrati pare da te ne ubijemo. Vratio je pare, normalno. Ali ja kažem, dokle može zlo da uđe u zdravstvene radnike, takozvane polubogove, i koliko može humanost da uđe, ne može da te veruje, te da neko može da umre zbog pacijenta. Ja ću sad opet o dobrim stvarima u zdravstvu, jer ih ima i moramo da ih spomenemo. Slažem se sa vašom divnom pričom. Mislim da je većina od nas rešila i ušla u ovu priču iz jednog posve jednostavnog razloga, da pomaže ljudima. Redko ko u medicinu uđe, makar u naše vreme, zbog nekih materijalnih stvari, one dođu ili prođu, skoro je sasvim svejedno. Ali ovo što je rekao Marko, divno. Znate, ono kaže, plašim se da mi plaćamo danak jednom devalviranju svega od porodice, i ono što je najosnovnije, školstva. Uz ovaj stup, divno si govori, ja bih još apostrofirao školstvo. Ali ono najosnovnije i najbaznije, najjednostavnije, ono od koga smo svi krenuli, a to je osnovno i obrazovanje tih učiteljica i učitelja. Znate, mi smo imali strahopoštovanje prema tim našim učiteljima. Evo, ja ih stalno ispominjem i mislim da je to najmanje što možemo svako od nas da kaže, jer uz roditelje od kojih ste dobili to osnovno iskustvo, vaspitanje, sve što smo u životu, naravno, i svako od nas. Ali zamislite šta se sad desilo. Sad se desilo toga da klinci, ja ti kažem klinci, te mlađe generacije, nemaju to strahopoštovanje prema učiteljima. Dakle, biju i roditelji podržavaju tome. I šta sad mi radimo? Mi sad u stvari plaćamo danak svemu tome. Hteli smo tako školstvo da učitelj nema način da kazni. Doktore, svi ćete što vas prekidam. Sistemski im je oduzeta ova komponenta vaspitanja. Naravno. To mora da im se vrati. Ključno. Vaspitanje u svim nivoima i fakultetu. A usput, u kasnim fazama školovanja, naravno da devalvirano je mnogo toga, pa i to vaspitanje i zdravstvo je došlo na takav nivo. Da, evo sad ja pitan sve vas javno, zašto bi neko upisao medicinu u ovom trenutku? Zašto? Pa rekao je da je upravo ovo. Ne, znate zbog čega? Zato što mi model ponašanja, model ono na što se mi ogledamo, nemamo više. Naši profesori su otišli, većina u njih u penziju, neki na onaj svet. Oni koji su bili nama uzor, zbog kojih smo mi možda i postali ovakvi lekari, znate, sad su neke druge generacije, neki drugi odnosi u društvu. Kada vam polupismena neka starleta traži za autorizaciju teksta ono što lekar zaradi za mjesec dana. I sad da pojednostavimo stvari. A onda se desi jedna korona. Ta nesreća je stalno se vraća. I ste vidjeli kako smo se onda ponašali? Kako smo, ljudima je bilo ono, pustite Mesija, pustite sve ostalo, od toga se ne živi, to je lepo i naravno, to je nadogradnja. Ali taj aplus koji je išao u 8 sati uveče. Doktor, imamo samo gledalca na vezi, dugo je čekao prvo. Dobroveče, ko nam se javlja? Halo?
Dobro večer, u programu ste. Dobro večer, dobar dan. Želim sve da vas pozdravim. I doktora i vas kao voditelje, izvaredni ste, ovako, ja imamo da kažem, da li ima dovoljno lekara, to ne znam, imam 75 godina i želim da pohvalim urgentni centar, njima bi dala Nobelovu nagradu, rade izvaredno sa takvim pacijentima koji dolaze bačeni, nađeni, ubijeni, urgentni, čista desetka, lično iskustvo. Drugo iskustvo, urologija, profesor Andrejević ili docent Andrejević, čista desetka, moj suprug. Treće, ja se nalazim kod doktorke Ivane Gajić, to je centar za rehabilitaciju, mlad specijalista, fizijatar, izvanredna kao čovek, danas sam bila na kontroli, došla sam jer sam imala polomljenu ruku. Ona vas miluje svojim rečima, pogledom i svojom savjesnošću. Svo osoblje u Sokobajskoj ulici, izvanredni fizijatri i svo pomoćno osoblje. I pošto sam srčani bolesnik, pošto imam 75 godina, bila sam nekada kod profesora Nedeljkovića, pa Seferovića, sve pohvale. Znači, od Tita na ovamo sve pohvale za lekare. Da li ima nesavesnih? Pa ima i u mojoj struci, ja sam radila u marketingu, ima nesavesnih. Da li si čovek, to je samo pitanje jesi li ili nisi. A što se tiče da li ima dovoljno lekara, ima, koliko me pamćenje služi, a molim doktora, ginekologa da kaže, čini mi se da specijalizacije su bili ukinuli, ne znam u kom periodu, zato verovatno nema specijalista što su se ovi ljudi javljali iz Raške. Veliki pozdrav za lekare, nek su živi i zdravi milijardu godina i pružimo im za vreme korone fantazija, znači mladi lekari i svi divni, a tu je bilo i neki lekara koji su bili kontroverzni za vreme korone, jedni druge su blatile, ima korone, nema korone, onda mi obični ljudi bili smo totalno zbunjeni, ali smo verovali ipak lekarima. Hvala lepo. Hvala vam na uključenju, a sada ćemo pogledati jedan prilog o lepom primjeru. Smanjili listu čekanja na kojoj je na početku godine bilo 149 pacijenata, niški kardiohirurzi počeli su tokom januara meseca da operišu i vikendima. U svojoj misiji su i uspeli. Lista čekanja za operacije je eliminisana, a svaki pacijent koji prođe anesteziološku ambulantu neće čekati operaciju duže od 15 dana. Sledeći plan je eliminisati i listu čekanja. Od praktično početka godine liste čekanja ne postoje, svedene su na liste zakazivanja, tako da svaki pacijent kome je potrebna kardiohiruška operacija kod nas čeka najviše 7 do 10 dana, što se praktično i ne smatra listom čekanja, već listom zakazivanja. Tako je čitave godine i sa veoma malim brojem pacijenata praktično završavamo ovu godinu. Mi čak imamo plan i da eliminišemo listu zakazivanja, već da svaki pacijent koji prođe anestezijolog i koji bude spreman za operaciju praktično istog dana može biti primljen u bolnicu i već u narednih dana ili dva bude operisan. Tako da u zavisnosti od priliva pacijenta bit će prilagođen i rad po potrebi, radit će se vikendom. U svakom slučaju pacijenti neće čekati za operaciju srca. Samo u martu mesecu ove godine određeno je 98 operacija, a od početka godine 248, dok je tokom 2022. u tom periodu operisano 117 ljudi. Iz Niške kardiohirurgije napominju da ako priliv pacijenata koji se ne može operisati radnim danima bude veći, lekari će ponovo operisati vikendima bez novčane naknade. Za Happy televiziju iz Niša, Marija Janković. Čuli smo i videli, prvo smo čuli gospođu koja se pohvalno izrazila o lekarima i to je naravno sasvim u redu. Onda smo videli također jedan herojski rad niških lekara i to se tu slažemo, gospodin Vanja, da je to to. Zašto je lekar lekar? Ovo je za svaku pohvalu. Ja mislim da je ovo primer na koje mnogi moraju da se ugledaju. Bilo mi je krivo kad je bilo jedno vreme i osporavanje. Bilo je neko osporavanje. Čisto entuzijazma mladih, pre svega mladih ljudi. I pošto mi je drago da sam vidio onaj krst koji mnogo znači, ja volio bi da vam u emisiji to kažem. Vidite kakav životni paradoks ide. Mi sada šaljemo
pacijente u Tursku, u neke privatne klinike da se leče. Sad ću za vašu informaciju vrlo ekskluzivno kažem, došao sam u posjed jednog istorijskog dokumenta koji pokazuje da je kralj Milutin, kada je agradio je crkve, jednu od crkava koju je sagradio tom istom, tada Carigradu tamo, a uz crkvu je sagradio bolnicu. I zamislite, pre 800 godina mi smo pravili uz crkve i neke bolnice. Pazite, pričamo o periodu pre 800 godina. Kada se dotičemo Australije, ona je stara samo 250 godina za vašu informaciju. Gde se izgubilo to? I sad zamislite kakav smo mi paradoks kao narod doživjeli. Pre 800 godina smo gradili bolnice u kojima su se lečili neki drugi ljudi, ne samo Srbi. Tada je ponajmanje bilo Srba u Carigradu. Ali, a sada smo posle 800 godina došli da šaljemo svoje pacijente tamo ili na neko drugo mesto. Ja sam siguran da u ovoj zemlji ima puno znanja i dosta znanja, da mi je i strašno krivo i mislim svakom od nas, naravno, da se šalju naši pacijenti u inostranstvo za lečenje, posebno su to deca osjetljive kategorije. Mislim da je mnogo svrsishodnije, ako hoćete, i pametnije da se, ako već imamo para, to si lepo primetio, čini mi se da se neki mnogo hvale da imamo para, da se kupe ti instrumenti, ta tehnika, jer, znate, jedan od najvažnijih razloga zbog čega se šalju pacijenti u inostranstvo su upravo neke aparature i neka tehnika koja... Gospodine Vanja, mi imamo aparature ovde, imamo zgrade, imamo svašta, ali nemamo lekare, nemamo sestre. I respiratora kog god očinja, a nema pola anestezijologa ne zna da ih koristi. Ne, ali imamo zgrade koje nemaju lekara. Prošao sam pored klinike ove COVID u Novom Sadu pre neki dan i žao mi je što ona zvrji sada recimo prazno, a onda manjkamo za recimo tim kapacitetima za te krajnje terminalne faze pacijenata, onkoloških slučajeva, hroničnih pacijenata. Mislim da tu jedna bolja organizacija u svakom slučaju treba i sad ono što je najvažnije. Mi ovdje u emisiji dođemo i neretko i kritikujemo kada treba. I treba neke stvari. I treba o ružnim stvarima pričati u zdravstvu. Ne na televiziju u smislu pojedinačnih slučajeva. Ali ovo što je Marko rekao, sistemski da se dohvatimo toga. Jer, znate, ja u svakoj kritici vidim da je to boljitak za... Mi ne pričamo zato što nemamo šta da radimo drugo, nego dođemo, čak i neko svoje vreme utrošimo ovde da nekome pomognemo. I znate kako su govorili ljudi? Više poštuju i ceni ono ko te kritikuje, jer on je onaj koji te vodi naprijed nego neko ko te samo šta ste vi pametan čovjek, a suetni ljudi se ljute. Suetni ljudi se ljute kad ih kritikuje. Pa svaka kritika treba da ide ka boljem. Znači, ka boljem. Kritika je ta da bi nas napravila bolje. Ja sam otišao korak dalje. Nemoj da me hvališ, samo ćeš da me iskvariš. Kritikuj me da budem bolje. Ali ja bih... Nije loše malo nas pohvali neko. Ako nemate samo poznanje. Ja ću pogledati jedan prilog da je u Palati Srbije krajem prošle godine predstavljena nova platforma za jedinstvenu listu zakazivanja za magnetnu rezonancu i rezultati revizije liste čekanja. Na moje veliko zadovoljstvo, ovo je prvi put da je Ministarstvo zdravlja učestvovalo u jednoj pravoj digitalizaciji, odnosno upravljanju softvera za zakazivanje magnetne rezonance. Novina je da ćemo mi u svakom trenutku znati u prvoj fazi za Beograd, kasnije se uključuju od nove godine i Klinički centar Niša i Kragujevca, a od maja meseca i Klinički centar Vojvodine i sve one bolnice koje imaju magnetne rezonance. Znači, od maja meseca praktično svi oni koji imaju magnetnu rezonancu bit će uključeni u ovaj sistem i četvrta faza je kada se budu instalirale ove 22 nove magnetne rezonance koje je najavio gospodin Vučić, onda će i oni biti zakazani. Šta je cilj? Cilj je da svaki specijalista koji traži magnetnu rezonancu, jer sada je to dozvoljeno samo specijalistima, treba da klikne tri puta na jednu ikonicu. Znači, potrebno je, on piše, potrebno da pacijent uradi za tri meseca kontrolnu magnetnu rezonancu. Onda on klikne, tamo izlazi čega magnetnu rezonancu, da li je to trbuh i karlica, da li je to samo karlica, da li je to kičma, da li je to cela kičma, jedan deo kičma i tako dalje. I klikne treći put da kaže u kom vremenskom periodu, po njegovom mišljenju, mora da se uradi ta magnetna rezonanca. Sve liste čekanja morat će da se provere, što smo mi uradili, pre svega u kliničkom centru, gde smo pozvali svakog pojedinačno, a bilo je 7000 pacijenata, istakla je Grujičić. Šta smo ustanovili? 20% pacijenata je bilo upisano na dva mesta radi sigurnosti. Ako se neki pokvari, ovaj drugi verovatno neće. 30% su pacijenti koji ne treba da dobiju magnetnu rezonancu odmah, već treba da je dobiju recimo za 6 meseci, godinu dana.
Mi smo sada tačno opredelili vreme u kome se rade hitni slučajevi, u kome se rade klinički pacijenti koji ležu negde u bolnicama i vreme u kome se rade ove standardne kontrole. Tako da ja se nadam da za jedno dve nedelje već će se značajno smanjiti ta lista čekanja. S druge strane, raspodelili smo svaki pregled na pola sata. Kako je navela ministarka Grujičić, u Ministarstvu zdravlja biće napravljen sektor, odnosno odeljenje u okviru digitalizacije koje će pratiti ispunjenje normativa i obaveza. Mislim da je zdravstveni centar Vranje zaista mnogo dobio na kvalitetu. Nedopuštena je kategorija da neko čeka skener, znači to ne sme da se desi. I sada kada bude magnetna rezonanca, možda će biti malo gužve u početku, ali posle toga pretpostavljam da će raditi. Mi u Ministarstvu zdravlja ćemo u svakom trenutku znati da li je aparat ispravan i koliko je tog dana pregleda obavio. Evo, pogledali smo prilog doktorka Aleksandra, govorili smo o smanjenju liste čekanja. Videli smo primere kako u Nišu i ovo što će biti smanjen liste čekanja. Koliko je to neophodno? Pa, što manje čekate, to je mnogo bolje. I to je dobra vest, ovo što smo sad čuli. Jeste dobra vest. To je odavno bilo poznato da specijalisti zakazuju magnetnu rezonancu. Mi smo imali problem zato što pacijenti kod nas napravljene taj easy sistem i nama je blokirano zakazivanje te magnetne rezonance. Imali smo šetanje pacijenata, što je meni bilo jako žao. Kad odu u klinički centar, znači to je jedna ustanova koja ima i magnet, ima i njihovu laboratoriju, imaju sve. Znači mi damo uput za specijalistu i specijalista je dužan u roku od 6 meseci da uradi sve ono što je on tražio. Znači, pacijent ne treba da se vraća kod mene, da ja njemu dam uput za njihovu laboratoriju, nego njihov specijalista daje uput za njihovu laboratoriju i treba da zakaže magnet i skener. Znači, upravo ovo što je rekla ministarka zdravlje, ja iskorišćavam priliku da ponovo ponovim pacijentima da ne trebaju nama da se vraćaju, nego da lekar koji je utvrdio potrebu za tim treba da zakaže magnet i tako smanji potrebu da dođe u dom zdravlja Vračar. Znači, ovo će jako lepo biti i jako je lepo što lekari više ne zakazuju magnet. Iz prostog razloga mi imamo problem sa pacijentima koji smatraju da im je potreba magnet. A postoje liste čekanja dalje? Ja ne znam to jer je to radi kako se zove Klinički centar Srbije. Jel postoje liste čekanja, gospođo Vanja? Kod nas ne, recimo konkretno u klinici. Ja pričam samo... To je dobra vest. Stavljene su u razumnu meru. Zato što je takva problematika koja ne trpi odlaganja. Mislim, za neki hladan program, da. Ali ja bi se sad nešto samo opet ponovio. Ono, zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jedan da bude zdrav. Sad i svega ovo što smo pričali, skoro sat i po, da, mi smo se dotakli toga koliko narod pod lupom gleda sve ovo što mi radimo. I koliko je potrebno ponekad malo da pružimo i sebe da pacijenti budu zadovoljni zakonom. Evo ovaj postupak naših kolega iz Niša. On je, ja mislim, pravi primer da možete i u državnom sektoru da napravite te pomake koji su važni. Jer ja, pošto radim skoro 33 godine na toj klinici, znam da uz dežurnu ekipu koja je tu 24 sata, pa ono 7 dana, 365 u godini, mi imamo jedan problem da su nam kapaciteti uglavnom posle podne onako neiskorišćeni. Mi smo imali tu jednu divnu čak i praksu da... Šta to znači? Znači da nema lekara da rade posle podne? Pa mislim da bi sada... Da definišamo ima ili nema. Upravo to, dajem odmah konstruktivan predlog. Većina ljudi, ja pričam sad o ženama pošto su oni moja ciljna grupa, je nekako zbog posla vezano za prepodne. Sad zamislite paradoks. One moraju da uzimaju slobodne dane, složit ćete se kod privatnika je to kudi kamo teže i komplikovanije, čak ponekad skoro neizvodljivo, a popodne, kada su i one slobodne, kada su kapaciteti uglavnom slobodni, a tehnika stoji, to što biste rekli, i hlađenje, i grejanje funkcioniše, mislim da bi popodnevni rad morao da bude možda naglašeniji, da bi to u jednom trenutku sigurno te nesrećne liste... Gospođo Vanja, ima li ikoga da radi posle podne to? Ima li lekara koji će da rade posle podne? Pa siguran sam da jednom boljom organizacijom posla
da vi jedan deo lekara koji radi pre podne možda prebacite za popodne, pa ako ništa druge i noćne smene, jer ne zaboravite, dežurstva rade. Ali zašto mi ne bi usvojili taj model ponašanja da ljudi popodne, kada mnogo više slobodnog vremena imaju, kada ne odsustuju sa posla, ne treba da ode da rade te preglede za koje mi kažemo da su hladne. Recimo, kad je ginekolog u pitanju, to je ultrazvuk, to je kolposkopija, pregled dojke i svega ostalog, što ne mora, što nije vezano za doba dana, čak ni za doba godine. I onda smo imali te pomake u smislu da smo radili te screeninge, da su veliki sistemi tipa elektroprivrede, pošte, gdje imate puno ljudi, na izvestan način stimulisali da svoje zaposlene dovode na te preventivne preglede. I vi ne možete da pretpostavite koliko u tim preventivnim pregledima, to će doktor Kanajbi reći, je suština da ono što bi narod rekao, bolje da sprečimo nego lečimo. Jer većina stvari može da se predupredi i da se spreči. Postoje neke države u svetu koje su uvele obavezan screening za neke onkološke potencijalne bolesti, rak debelog creva i tako dalje. I sad, ako vi, i to je besplatno, i ako vi to ne uradite, a razbolite se posle od raka debelog creva, onda vam država ne plaća troškove, nego morate sami da izvadite pare iz džepa. Pre 15 godina sam pričao o tome da u Holandiji, i čak sam nagoveštavao, ne vole oni više žene, kada su u pitanju moje pacijentkinje, ginekološke, nego mi. Nego su prosto pragmatični. Oni znaju da kada čoveka ili ženu udarite po džepu, to je nekako, tu smo svi najosjetljiviji. I onda je taj screening koji je obavezujući, vas natera da odete na taj pregled gde može da se otkriju te bolesti u početnoj fazi i ne zaboravite sve ostalo, a to nije beznačajno. Operacije, tretmani u svetu su kudi kamo skuplji. Pa ne zaboravite da ste vi sa ove televizije skupljali pomoć za pomoć za operacije, za lečenje koje se neretko mere u stotinama hiljada eura. I onda narod obično pita zašto to tamo toliko košta, a ovde smo sveli na to da... Znači, morali bi da predložimo gospođe ministarki obavezan između ostalog, posebno pod pretnjom plaćanja troškova ako ga ne ispoštujemo. Jer ako spasite jedan život vredelo, a ne zaboravite u tim screening programima, recimo sad je bio mamografija dojka, kad su naši problemi grlić, kad su stariji ljudi i muškarci, prostata, debelo crevo. Koji stariji ljudi? Mislim, nisam mislio na nas, nego prosto ti hronični pacijenti i posebno stari ljudi imaju inače poteškoću da odu do doma zdravlja. Znate, bude i trenutaka kada u sve te manjkavosti čekanja, u ambulanti i svega ostalog, mislim da to, da dođemo, što bi se reklo, na noge pacijentima, je možda najbolja preporuka za budućeg ministra zdravlja. Kogod on bio. Ali odmah imamo uključenje. Sanja Zorić je na vezi. Prvo, dobroveče, Sanja. Dobroveče. Dobroveče, Sanja. Vi imate također jednu priču koju bi hteli podeliti sa nama, je li tako? Naravno. Prvo pozdrav vama svima u studiju. Ja sam majka preminulog Zorića Branislava. Moj sin Zorić Branislav je 27.4.2023. godine izvršena je transplantacija bubrega u Kliničkom centru Vojvodine Novi Sad. Posle 3 meseca velike borbe, muke, Branislav je 27.8.2023. godine preminuo. Smatramo kao porodica da je bilo mnogo propusta, nesavesnog lečenja, nebrige na koje smo tokom svog njegovog boravka ukazivali i doktorima, osoblju, pisali smo mailove ministarke zdravlja Danici Grujičić, zdravstvenoj inspekciji. Moje dete, koliko god da ima godina je moje dete, prolazilo je strašne muke, propusti koje smatramo mi da je bilo i neku istinu potražili smo, potražit ćemo putem, znate kako to ide. Mislim da Ministarstvo zdravlja naše države treba da, što nas je najviše kao porodicu pogodilo, znate kako, njega nema pa nema, mi roditelji smo s tim danom umrli i mi. Iza njega je nas mnogo. Nijednog jedinog momenta ističe se broj uspješnih transplantacija koje su odrađene. Moje dete je umrlo u najgorim mukama.
za 3 meseca boravka, evo pokazat ću vam, to je momak koji je ušao u bolnicu, koji je krenuo po neki bolji život, neku bolju svetliju budućnost, koji je život svoj dao lekarima, koji su isti ti lekari koje smo mi jurili po hodnicima, koji nisu nalazili shodno da nam se obrate, da nam kažu neku pravu istinu, gde smo ukazivali da on iz dana u dan propada. Dete je za 3 meseca 50 kilograma smršao. Jednostavno, mnogo lekarske greške, nesavisnosti. Neću da kažem da među osobljem nije bilo divnih sestara koje su i medicinski brat, koji su se trudili nekako i da nama i njemu te njegove muke ublaže. To sam želela da se, kako da vam kažem, mnogo se o tome ćuti, narod nema hrabrost da izađe, jer naravno mi smo u njihovim rukama. Mnogo smo puta dolazeći tamo, mi smo iz Apatina, moje dete je 6 godina išlo u Somborsku bolnicu, opšta bolnica, dr. Radivoj Simonović, Sombor na dijalizu, imao je tu izuzetan tretman, ne mogu da kažem. Snovi jednog čoveka su uništeni. Kad vidite dečka koji za te godine svog bolovanja nikad nije zakukao, nikad nije rekao da ga nešto boli u našem gradu, možete da pitate da li je moje dete nekad i neko znao da li je bolestan. Nosio se hrabro kao jedan pravi heroj. Tamo je bio omalovažavan. Bio je mnogo puta obraćajući se za pomoć, ne mogu da vam kažem da u 21. veku je moguće da čovek urla od bolova, da vi kao roditelj stojite, molite za pomoć, da ne možete da dođete do lekara, da vam neki 53. lekar koji prođe dođe i kaže šta želite, majko, doktorica vas ispoštovala, sišla i rekla vam je šta treba. Mnogo mislim da Ministarstvo zdravlja ima posla, da to pročešlja, da se kaže neka prava istina, da shvatite da smo mi svi život ni mog deteta, ni druge dece, ni život bilo čijeg roditelja, nije igra, nije nekoga date nekome tako poverenje i tako mi smo se osjećali jako, jako, ne mogu da vam opišem, jadno. Nismo mogli svome detetu da pomognemo, tražili smo premeštaje da ga i premestimo, da ga šalju dalje, da ništa nismo mogli da uradimo. To je ono što sam želela da se zna. Da treba i ministarka zdravlja, mnogi ti lekari znaju... Doktor, jedno pitanje za vas, pa ako može da vam postavi. Izvolite, doktor. Imao sam sreću da vidim šta znači transplantacija. Sam radio nekoliko godina u timu urološke klinike, baš transplantacijom. To je možda najteža grana medicine, pošto zahteva tim raznih specijalnosti, imunologa, interniste, kardiologa, urologa, vaskularnog hirurga, znači okupiti ceo tim uz naravno prateće osoblje, anestezijologa, sve vrhunske stručnjake da bi to moglo da proradi. Drugo, zahteva nekoliko ekipa, pošto se vi sa kadavera leša, kad se skida bubreg, on se nekad skida u 3 ujutru, nekad u 12, nekad prepodne, vi morate da budete stalno vezani za tu službu. Znači ta služba zahteva vrlo, vrlo veliku potrošnju, veliku i jaku medicinsku organizaciju, zemlju koja ima tako nešto da bi mogla. Mi smo 40 godina pokušavali na VMA i na urološkoj klinici i sad u Novom Sadu da nešto razvijemo tu službu. Ta služba nikad nije uspjela da se razvije zato što jednostavno je jako teška, zahteva veliku stručnost i veliko odricanje države kad mislim na materijalni deo. Tako da ja vas potpuno razumem. Jednostavno, vi ste tu i uopšte transplantacije su deo eksperimenta, nažalost, u našoj zemlji, zato što se rade ipak na mnogo nižem nivou i jednostavno predviđene se rade u izuzetno bogatim zemljama. Doktore, ali ovaj odnos, ljudski odnos koji je tu nedostajao,
lekara i tako dalje prema tom. Ako mi dozvolite, upravo je to. Empatija, empatija. Izvinite što sam, nekako sam obavezan da to kažem. A koliko sam shvatio, ništa neće vratiti našeg Branislava. Evo ja smem to kažem i apsolutno razumem očaj ove majke, ali koliko sam razumeo, nije se ona žalila na taj medicinski tretman koji je takav kakav jeste i ta neizvesnost sa tim transplantacijama uvijek ide i u tom smeru. Ono što mene boli svakog od nas koji je čuo ovo i verujem i svakog koji je ovo slušao je taj neljudski odnos tih naših crnih mantila, ako smem tako pežati od ih nazovem, i tu nema nikakvog opravdanja. I tu nema, ali tu nema čak ni pokuše da se ti ljudi opravdu. Jer to je nešto što... Ja ću pokušati da ih opravdam, zato što je to kazneni odred. Ja nemam opravdanje za to. Kod nas je to kazneni odred. Znači, ljudi su primorani da dolaze noću, da rade to. U moje vreme su bili primorani. To nije opravdanje, Aleksandar, da oni ne budu... Opravdanje je donekle, znači nije potpuno. A primorani, zato što vas šef odredi da vi te noći u 3 sata ujutru nemate nikakvu nadoknadu, nemate čak ni prehrambenu sendvič da dobijete za to. Znači, jednostavno ta služba nije razvijena kod nas. Služba transplantacije treba da bude elitni deo medicine jer okuplja sve moguće medicinske resurse. To kod nas nije. Mi jednostavno nismo zemlja koja može da podrži takvu službu. I to je najveći problem. A onda naravno dolazi do nezadovoljstva, do ispoljavanja nezadovoljstva, do nedopustivog ponašanja. Gospođo Sanja, vi hoćete nešto da kažete? Ja želim da kažem, verovatno možda se nisam dobro izrazila. Pored tog, te empatije, ja kažem da je nestručno bio lečen. Moje dete je umrlo od sepse u 21. veku, od infekcije, gde sam ja prva kao majka zagovornik doniranja organa da se ljudima pomogne, kao što je neko pomogao i mome detetu, neka porodica. Mi smo na kraju u svom tom, ja sam najveću nadu u svoje dete imala zadnju noć, gde smo naravno, ne mogu, pošto proces je neki u toku, ne mogu neke stvari da ni kažem, imala zadnju noć gde smo mi i pored sve naše muke, pored svega želeli i rekli ako možemo mi kada je rađena obdukcija, jel, da se mi pomognemo nekome, da neko nečiji život se spasimo, dobili odgovor, ne može od velike infekcije i sepse, gde dobijamo jednu otpusnu listu na kojoj piše skroz druga dijagnoza. Možda se nisam dobro izrazila, tvrdim i odgovorno stojim iza toga ja, naravno kao majka što sam videla, mogu da budem domaćica, ali sam majka. I nekako, kako da vam kažem, kad vi neko ko sa strane dođete i kažete jednoj doktorici da gnoj curi pored nekog drena 63. koji je bušen zbog neke tečnosti u organizmu, koja je, eto naravno, na kraju se ispostavilo i šta je bilo, dobijete odgovor da je dežurni hirurg došao, da je rekao da je petak popodne, da nije urgentan Branislav Zorić kao transplantirani pacijent koji ima 30 godina, koji ori celo odeljenje od njegovih muka, nije za operaciju, da se istu tu noć, subota noć, na večer kad smo bili, prebacuje na to posljednje odeljenje gde je nažalost u komi bio i gde je 2 puta operisan, gde dobijamo tad prvi šamar jedne realnosti, istine, da moje dete ima sepsu, stanje opšte sepse, septičkog šoka. Gospodine Stečević, vi ste htjeli nešto da dodate na ovo? Samo za sepsu da objasnimo. Stanje sepse i antisepse, stvarno neću više govorim, antisepse od Luja Pastera, čuvenog, je najvažniji deo medicine. Mi smo često suočeni svoje vremenu u državnim praksama da ulazimo u hiruršku salu gde leti muva, da jednostavno koristimo najjeftinija antiseptička sredstva i pristajemo da radimo. Ako ne bi pristali da radimo, bili bi kažnjeni ili izbačeni iz bolnice. Znači, jednostavno, to je opet sistemski problem. Mi pristajemo da radimo transplantacije u zemlji koja nije zrela da radi transplantacije. Tu je problem. Ne možemo mi da budemo ono što su bogate zemlje. I treba da shvatimo šta su naši prioriteti opet i da se tu da, kao što je hitna služba, hitna medicina, da se tu da maksimum, da ta bar služba funkcioniše, a onda da se polako grade druge fine službe. Koliko je odbranjiva sepsa? Da se bavimo sad... Sepsa je neodbranjiva ako se dođe do sepse. To je praktično
krajnje stanje. Ovo je samo deo, što je uvaženi doktor rekao, deo naše glavne teme. Ja ne želim da dodam, nego želim da vam ispričam suštinu, ono zbog čega smo večeras došli. Nesavesno pružanje lekarske pomoći je krivično delo. U krivičnom zakoniku imate jednu čitavu celinu, jednu oblast, poglavlje 23, koje se bavi krivičnim delima koje se odnose na zdravlje ljudi. U okviru toga imate artikal 251 koji precizno definiše šta znači nesavesno pružanje lekarske pomoći. To krivično delo ima nekih svojih više svojih oblika. Jedan od tih oblika je... Marko, samo da se zahvalimo ženi na uključenju. Sanja, hvala vam što ste se uključili i ispričali ovu tešku priču. Marko, možeš sad da nastaviš. Izjavljamo saučešće, gospođe. Jedan od oblika izvršenja tog dela je neodržavanje, odnosno nepružanje adekvatnih higijenskih uslova propisanih protokolom za lečenje. Drugi način izvršenja tog dela jeste kada lekar primenjuje nepodobno sredstvo ili nepodoban način u momentu pružanja medicinske pomoći. Kada se prilikom medicinske pomoći nije pridržavao protokola i načina lečenja koje je sticao i učio tokom svog obrazovanja, tokom svog praktičnog rada i nakon svojih specijalističkih studija. Savesnost, kao jedan pojam koji je jako kompleksan, se ocenjuje u takvim postupcima i savesnost predstavlja posvećenost, brižljivost, marljivost, preciznost, disciplinu i pedantnost prilikom preduzimanja bilo kog posla, naročito ako ste lekar. To delo ima svojih nekoliko oblika. Osnovni oblik je kada se zdravlje, usled ovoga što pričam, pacijentu naruši. Drugi oblik je kada to uradi bilo koji drugi zdravstveni radnik ili medicinski radnik, od medicinske sestre nadalje, čak i higijeničara, koji moraju savesno da obavljaju svoj posao kako ne bi doveli do narušavanja zdravlja. Treći oblik je kada to izvršite iz nehata, da približim narodu kada nešto niste hteli, a to se dogodilo. I imate dva najteža oblika kada iz takvog ponašanja ili takvog krivičnog dela dođe do teškog narušavanja zdravlja, odnosno teške telesne povrede ili do, nažalost, najgoreg oblika gubitka života. U osnovnom obliku vas čeka godinu dana zatvora, a u najtežem obliku gubitka života, ali onda se smrt, vi niste odgovorni za smrt, nego je delo kvalifikovano smrću, što znači usled nesavesnog pružanja lekarske pomoći, nastupila je uzročno-posledična posledica koja je smrt, imate 12 godina zatvora zaprećenu kaznu. Oni koji se time bave, u tim slučajevima jesu lekarske komisije, sudovi časti, sudski veštaci, javni tužilac u predistražnom i istražnom postupku, MUP koji ima zadatak da sluša zadatke koje dobije od javnog tužioca u cilju prikupljanja dokaza, da biste vi pripremili jednu optužnicu i da tek to tada dovedete na sud. Ono što apelujem jeste da moramo da shvatimo da je posao lekara jako težak. Ako vi imate pacijenta kome je život već ugrožen, a lekar je dao sve od sebe da ga spasi i ne spasi ga, naravno da neće odgovarati. I naravno da onda ne možemo pričati nesavesnost. Apelujem na ozbiljnost, apelujem na dokaze, ne na pseudopriče, ne na rekla kazala, ne na doživljaj nekog pojedinca i njegov subjektivni osjećaj da njemu neko nije posvetio pažnju, a možda mu je posvetio, jer možda je neki pacijent očekivao da oni budu samo sa njim 5 dana, a oni to nisu i ne mogu fizički to da budu. Dakle, sve su to pojedinačne činjenice i okolnosti i komponente koje se mi kao advokati i tamo na sudu sudije... Je dobio neko 12 godina zatvora od lekara? Naravno da je dobio. Ta sudska praksa kod nas je bogata, ali ono što je bitno jeste da imamo poteškoće u tim postupcima što postoji taj subjektivni moment međusobne zaštite. Jer kada se ocenjuje da li je lekar dobro radio, to rade drugi lekari, ali to rade komisijski. I tad je važno ovo što uvaženi doktor rekao i vi, da mi ne štitimo pojedinca, nego da mi štitimo profesiju. Da se objektivno, i tu je odgovor na vaše pitanje, da ta komisija ljudi, ako dođe do super veštačenja, to znači veći broj lekara koji utvrđuje i procenjuje da li su primenjeni norme i da li su primenjeni protokoli, kaže da ovde prekršen protokol. Ali pre jedno pola sata smo zaključili da ovde vlada nezameranje lekara lekaru.
kako to da prevaziđemo? To su potvrdili naši dragi doktori. To je pitanje mentaliteta, to je pitanje kulture, to je pitanje kućnog vaspitanja, pitanje savjesnosti i to je nešto na čemu treba da radimo 30 godina. Ali ovdje, na tome se radi generacijski. I samo bih da se nadovežem i opet se vraćam na onaj sami početak moj. Ova gospođa Zorić bi sigurno ovu traumu doživjela podjednako i pričala sa ovakim očajem, ali ne bi imala tu ozlojeđenost na neljudsko ponašanje belih mantila. Sve mora da se utvrdi. I sada jednu malu digresiju, ali zbog istine, ovo što je uvaženi kolega Aleksandar rekao. Ne možemo pričati o nesavesnom lečenju, jer sepsa i infekcija koju ona spominje ne mogu da budu rezultat egzogi, znači uneto spolja. Transplantacija samo po sebi složenost tog zahvata je sigurno doprinalo tome. Ali ona ne bi imala elemente očaja na odnos mantila, beli, kako ih ja zovem, ili crni. Ali sepsa ne mora a priori da bude posljedica nekih gene. I tu se onda vraćamo na ono. Da bi možda i oprostila, ne bi to vratilo njenog Branislava, ali ne bi bilo ovako očajna na taj neljudski... Imamo nekoga vezija, ja ću postane što kažemo sepsi, ako mi dozvolite. Prvo, dobroveče i ko nam se javlja? Dobroveče. Dobroveče, izvolite u programu. Zdravko je ovde, pozdravio sve prisutne tu i sve gledalce televizije Happy. Ja sam, alo? Izvolite u programu. Ja sam 2015. imao infarkt. Na klinici su mi stavili dva stenda. 2021. su konstatovali da treba da mi se ugradi pacemaker ICD-DR. Takvu oznaku nosi. 23. su me zvali u oktobru da mi to ugrade. Međutim, nisam ja ni znao, niti ja znam šta je ICD-DR. Ugradili su mi ICD-VR. Da bi mi radili ablaciju pre 3 meseca i pustili su me kući. Posle pola sata se uključio aparat i oborio me na zemlju. Pola metra, vratio sam se normalno sve nazad i ja nosim taj uređaj VR kod sebe. Iako su doktori i konziliju konstatovali da treba da mi se uradi aparat ICD-DR i tri doktora su to verifikovala odluku konzilijuma. Kod mene se i dan danas nalazi VR uređaj. Šta da radim, kome da se obratim, ja se ne razumem u aparate, to je moje pitanje, ako znate, odgovorite, ako ne znate, ništa, eto, ja sam samo to treba da vam kažem šta se, i dan danas se to nalazi kod meni. Hvala lepo, budite pozdravljeni. To ste se javili. Ovo nije davanje pravnog savjeta, nego opšta observacija ove situacije. Potrebno je angažovati inspekciju zdravlja, potrebno je angažovati internu proceduru u okviru bolnice da se istraži kakav je protokol primenjen. Na osnovu ovoga što je rečeno, indicija je ili osnovana sumnja, što bi mi rekli, da je primenjen ono o čemu sam vam pričao, puno oblika, jedan od tih oblika nepodobno sredstvo. Dakle, ugrađen je onaj aparat koji nije bio predviđen observacijom lekara za takvo zdravstveno stanje, gde može biti reči o nesavesnom lečenju, angažovati advokata kome veruje da ceo taj slučaj zajedno sa njim iznese kako bi čovek došao do pravde, a ono što je važno jeste da mogu i sada, a možemo i u segmentu, da pričamo šta je to šteta i kako se ta šteta nadoknađuje koja može da proizađe iz nesavesnog lečenja. To mogu ako hoćete sada, a mogu i posle, to vi odlučite kao voditelji. Rekao sam, eto, i put je naravno podnošenje, nakon ovih postupaka, podnošenje krivične prijave nadležnom javnom tužilaštvu. Ali problem u našoj zemlji je što su svi uključeni u to. I nemaština, nemanja sredstava, nemanja... Tako je. Doktoru jako velikom problemu... Pitanje je šta je tu sve bilo. Da li da radi nešto, ako nije im ovaj, da li da stavi ono... Tako je. Znači, jako je komplikovana. Možda nisu imali taj aparat, možda je neko dao saglasnost, da, ja hoću taj, pristajem, samo mi ugradite. Ne znamo mi kad se jave gledalci šta je sve se tu dogodilo. Zato se uvek sagledaju... Šta bi lekarski vi savjetovali ovom gospodinu? Ovo je pravo. To je sudsko. Pa lekarski bi savjetovao prvo da država potencira i neguje komisije zdravstvene koje će raditi u interesu zdravlja.
Na i naroda, i na svim nivoima. I republički, i gradski, i unutar same bolje. Nezavisno od politike. Tako je. Nezavisno od politike. Ne možemo i ne smemo da očekujemo od naših gledalca, a sada i pacijenata, da budu zdravstveno prosvećeni ili toliko upoznati. To je na kraju i apsurd. Ali ono što je najgore ovde, to o čemu ja stalno pričam, poljuljeno poverenje. On je imao poverenje u ta tri lekara koji su mu dali nalaz i to je strašno nešto čime se mi redovno susrećemo. To da kada vam jedan lekar u kog imate poverenja kaže nešto što je za njega osnovano, sada je došlo do tog poljuljenog poverenja, u stvari on sad više i ne veruje da li je taj aparat adekvatna zamena bio ili ne. U svakom slučaju, najgora stvar je što opet plaćamo danak tom nepoverenju. Znači, sada bilo koji lekar da mu verovatno kaže bilo šta drugo, će opet imati manji efekt jer je kod njega, znate, ono, poljuljeno poverenje je jedna kategorija koju vi onda skoro da trajno gubite. I teško da sada njemu neko, čak možda iskusni kardiolozi, mogu adekvatan savjet da daju, jer on je siguran da je njegovo zdravlje ugroženo zbog toga što nije adekvatan aparat ustavljen. Malo pre gospođa rekla da u 21. veku se umire od sepse. Ja imao sam jednog prijatelja koji je bio jako, jako bogat i išao je u najbolju evropsku kliniku da uradi nekakav zahvat na srcu, što nije morao da ide, ali on je hteo da izađe bolji i tako dalje. I u toj klinici koja je na nivou, ne znam, Space Shuttle-a, čovjek je dobio sepsu i naravno umro. Tako da ta sepsa ume da bude neodbranjiva i u najboljim klinika. Ali ono što ne smemo da oprostimo, to je neljudski odnos nekih lekara prema tom pacijentu i ovoj godini. Ali nikad se na osnovu jednog slučaja ne govori o nekoj klinici ili dobroj ili lošoj. Tu se uvek prave statistike i onda se kaže da je lekar najbolji, onaj koji ima najviše operacije i najmanje komplikacija. A ne može da se u jednog slučaja da se... Kao što rekao, ovo je bila najbolja evropska klinika. Desilo se, komplikacije uvek. Dali ste mi šlagvort i ja ću ovim završiti svoje današnje izlaganje. I vraćam se na onu prvu gledateljku koja je govorila o tome da li bi carski rez spasio bebu njenu ili ne. To je sada u domenu tog utvrđivanja šta je objektivno bila ili dalje bilo tu lekarske greške. Ali ono što sam ja hteo da poručim tada i zašto sam ostao nedorečen. Carski rez je složena hiruška operacija. To našim gledateljima moramo da saopštimo. To nije estetska. To nije rutinska operacija. Znate, kad kažu pacijent, uradit će mi rutinski carski rez. Upravo se vraćam na ovo. Ponekad ta obična, kako narod zove, taj običan carski rez, znate, ono zbog čega naše pacijente mogu, naravno, čukljevi i svega ostalo, slepog creva, ne postoji u medicini obično i neobično. Manje važno, više važno, opasno, neopasno. Svaka operacija. Svaka hiruška operacija. Pa sami time što potpisujete da pristajete na mogućnost, na neke komplikacije, vam valjda ukazuje na ozbiljnost toga. I onda ne želim da naše gledateljke imaju, steknu takav utisak da svakoj ženi treba raditi carski rez. To bi bilo kao da svakoj ženi radite operaciju. Jer carski rez jeste hiruška operacija. I tu nema nikakve dileme. E sad, rekli ste lepo, i u najboljim uslovima, u najboljim klinikama, od strane najboljih, recimo, ginekologa, uvek postoji mogućnost za komplikacije. I to je, znate, to je nešto nepredvidivo. Mi sad pričamo o transplantaciji koja je u domenu previše ozbiljna stvar i da ne pričamo o komplikacijama i o tome da se računa na komplikacije. Od toga da li će se odbaciti tkivo, ne. Stvari koje su mnogo komplikovanije nego ovo što sad mi treba preko televizije da dajemo objašnjenje. Ali nemojte našem narodu da ubacujete crv da je operacija bilo koja, bilo kakva, bilo gde od bilo koga jednostavna, rutinska i eto tako bez komplikacija. Mene kad pitaju pacijenti pred operacijom može da mu se desi da umre, pa rekao, možda vam se desi da umrete i u avionu, da se sruši avion. Šanse su male, ali uvijek postoje šanse. Ja kažem, vađanje zuba je operacija. Bitno je biti iskren pacijentu i reći mu realnost jednu, a ja znam više pacijenata koji su na operaciji kile, koja je jedna najrutinskija operacija koji su umrli od anestezije, od šokne reakcije na anesteziju. Znači, razne su razlozi zbog čega može da se umre, ali ako vi poštujete ispravnu medicinsku praksu i sprovodite sve procedure kako treba, koje ste
I to može se desiti, ali onda niste krivi. Niste krivi. Ili je organizam reagovao tako? To se sve mora ispitati u svakom pojedinačnom slučaju. I zato svaka čast hirurzima i lekarima na tom riziku. Ako imate licencu to da radite, problem je što često nedozrele, postoji mali javašluk kod nas, da neke ličnosti koje su nedovoljno iskrene, znači medicina nikad ne može 100% se nauči. Medicina se uči ceo život, ako ništa drugo, iskustvom. Svaka ozbiljna nauka. I taj veliki doktor je onaj koji ima njuh i može da uradi u jednom trenutku nešto na drugi način i da to ispadne bolje. Bravo. Ali to ne smije da se dozvoli mladu. To je tako u svakom poslu. Imamo jedno uključenje, pa ćemo onda. Prvo, dobroveče i ko nam se javlja? Halo. Izvolite, u programu ste. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ali imate neko pitanje? Zovem iz Vrbasa. Imam svoju, da ispričam svoju jako, jako tešku životnu priču koju sam ja prošla na račun lekara iz Vrbasa. 2016. godine ja na poslu se razbolim. Dobijem neke bolove ispod plećke desne, boli. Dođem kući, to bolovi sve jači i jači. Odem kod lekara opšte prakse, kaže idite vi na urgentnu, možda je žuč ili nešto, kao ona je pretpostavila da je žuč. Ja dođem na urgentnu, oni tamo pregledaju, kaže nema tu veze, pogleda me doktor, kaže tu nema veze sa žuči. Da dobijem ja neku injekciju, vrate oni mene kući, suprug i sin, ja takve bolove dobijem, da sam ja imala osjećaj da meni oči vade iz glave i vraću ih u glavu. Toliko sam ja bolove imala da sam ja čupala sebi kosu s glave. 9 dana se ja borim. 9 dana se borim, kuća urgentna, da bi došao doktor jedan dan, jednu noć u 2 sata zovu dežurnog, siđe sa sprata neurolog, jedan poznati kao doktor u Vrbasu, i kaže on meni, gospođo, to je vama nešto uštuklo, tu neki ner, tako je meni kad sam ja tati obrezivao voće u januaru, pa kaže da će vama par injekcija, to će proći. I ja to pristanem, da dolaze kući, ja nepokretna, pala s noga, dobila otok noga i ruka, to je nenormalno bilo, vrat sav zateko, nema, ja samo, moja porodica vidi kako, ko da me seče moju kilažu, ja sam bila krupnija žena, da mene nema, a bolovi strahota. Vidim ja da tu ništa nije bolje, kako dobijem injekciju, mene vrati muž i sina urgent, oni se deru, šta ste doveli, pa dobila je terapiju. Oni zovu jednu noć, isto jedan san, sin me poveze, nisam više mogla od bolova da izdržim. Siđe sa sprata doktorka, neurolog, dežurna u Vrbasu. Kaže, ona je mog muža lečila od moždanog udara i ona poznala nas i kaže ona, ajde, to je herpes, šta tu glumi, vodite kući, bit će to bolje, herpes je bolan, evo daćemo mi njoj lekove. I ništa, to po dan, dan po dan, 9. dan, kaže jedan doktor na urgentu, hajde mi da pošaljemo ženu na magnetu, imate li vi mogućnost da platite i hitno u Somboru da se uradi magnetna rezonanca. Kaže, moj sin imamo. I oni kaže, idite vi u hitnu, nek ona dobije morfijum, jer ona ima strašne bolove i da bi ona izdržala snimanje u Somboru. Oni mene u Somboru dovede ni živu ni mrtvo, ja nepokretna, pala, već u kolica me gura i sve, da skratim priču. I sad zovnu doktora nekog Sašu Popovića iz Novog Sada da čita moju magnetu. Čovek kad je pročitao moj magnet, on pitao čovjek da li je žena bila živa kad je radila u magnetu. Njemu nije bilo jasno. I ajde, ništa, sutri dan, ja ponovno na urgentu me vode, u stvari, nema, nose me u čebetu, sin i muž. I tamar me donijeli sa urgentne, zvoni telefon fiksni. Kad javi se moj sin, kaže, mama je tu. Kad on, kaže, mama, neki doktor iz Novog Sada. Kad on, ja javim se, kaže, on meni, kako ste, ja umirem. A on meni će ovim rečima, kaže, da, znam. Kaže, ja vas molim, ovo je istinita priča, to ceo Vrba zna, čak se i kurir je pisao meni. Kaže, ja vas molim, da li postoji mogućnost da ujutru ponovo dođete na magnetnu u Sombor, u tu Vuković ordinaciju, kaže, meni nešto ovde nije jasno. Ja kažem, doktore, ja ne mogu. On kaže, čuo sam sve vaše život, šta vam se dešava, kaže, pa čuo sam da imate decu. Pa radi ljubavi te vaše dece, dajte posljednji atom snage što uradi. I ja nakon sina gledam i moj sin, ja kažem, ne mogu. Moj sin poče da plače. Kaže, mama, ajde uradi još to. I ja ujutru, oni sa mnom ponovo u hitnu, doktorku probudili, šta ste je doveli?
kaže moj sin, 5:30 bilo, kaže doktorka, dajte joj nešto za smirenje, ona mora po hitno ponovo da radi magnetu. Da, došao oni, ne, kad smo doveli u Sombor, ja već nisam bila ni sve. Naš gost kao voditelj, molim vas, recite nam kako se to završilo, pošto već smo blizu kraja. Završilo se tako kad je urađena magnetna, da je hitno su me prebacili na urgentnu u Novom Sadu, da niko nije hteo da me primi, rekao je mi ovdje nemamo šta više da radimo, ženu gubimo. I doktor Cigić, bio dežurna neurohirurga, oni njega zovnu i on dođe i kaže, aj prebacite, kaže, kod mene na odelenje, kada ja uključim neku terapiju. I kažu mom sinu i mužu ujutru da dođu u 8 sati da vide šta će sa mnom. Moj sin i muž dođu, prazan krevet. Pita ga sestra šta vi? Sad dobro. Da li ste vi dobro sada? Jeste. Pošto vidim da ste živi, da li ste dobro? Ja sam operisana zadnje minutu u Kamenici. Ne, ja sam invalidna. Hvala vam, čuli smo, već smo pričali na temu nesavjesnih i nehumanih lekara. Mogu ja nešto da kažem za nehumane? Izvinjavam se, kažete. Na obe strane, i na pacijenta i na doktora. Mogu ja da kažem za kao nehumane, što ste vi ih lepo nazvali beli crni mantili. Znači, to je ono što ja kažem, da studenti ne dolaze na praksu, ne dolaze na taj staž. Ja njih na stažu obavezno učim i to se na stažu uči, da smo mi tu radi pacijenta, da mi moramo da budemo ljubazni prema pacijentu iz više razloga, da bi stekli poverenje, da bi oni nama ispričali svoju priču. Znači, tu mi stažere učimo kako da se ophode prema, znači to je ta edukacija da se otpode prema pacijentima. Ali ta priča se zove anamneza, je li tako, u našoj službi. Prema tome, anamneza podrazumeva da vi ipak vodite tu priču, a ne da pacijent počne da priča o kravi svojoj da bi došao do svog problema. Mi lekare učimo kako da se ophode, vodi pacijenta, znači jeste, i kako da se ophode i da budu ljubazni prema pacijentima, da ne bi bilo... Da ga navede na u svakoj anamnezi pola postavljene dijagnoze. Naši profesori. Znači, ali i da budu ljubazni. Ja imam jedno pitanje za gospodina advokata. Kad odete kod lekara, da li više volite da vas primi lekar koji će da kaže, nije vam ništa, da vam neku tablu antibiotika, ili više volite lekara koji će da krene posle nekakvih analiza od recimo najgoreg ili subnajgoreg, pa onda da eliminiše po redu sve te moguće loše, teške, neizlečive bolesti i da dođemo do nečega što će biti vaše zdravlje i vaša sreća. Odlično. Ko šta voli? Odlično pitanje. Ja sam surovo realan čovjek, najveći optimista kog ste sreli, ali to surovo realan znači da krećem uvijek od najgoreg. To me naučila i profesija, i život, i iskustvo. Ajde ja prvo da se zaštitim i sebe i svog klijenta i sebe od najgore situacije, a onda ćemo lako mi, ako je nešto lakše i nešto benignije. Nismo stigli da im kažemo da imaju pravo na naknadu štete. Ta šteta može biti izgubljena dobit, dakle nisu mogli da rade, zato što je posljedica bila nesavesno lečenje, novac koji su izgubili za to vreme, ne mogavši da rade. I druga šteta je nematerijalna, a to je fizički bol, strah, stres, naruženost, ožiljci, opšte umanjenje životne aktivnosti, odnosno invaliditet, čak možete dobiti i pravo na novčanu rentu. A to znači da vam do života plaćaju naknadu štete zbog toga što ste onemogućeni, zbog nekog invaliditeta. Pa to da ste u Americi, recimo, to bi bilo moguće. Ima i kod nas. Opet se svodimo na znanje i iskustvo. Znači, ne sme lekar da dozvoli preopširnu priču i da se uđe u pre-dijagnostiku. Da uradi sve, on će čak dobiti kaznu od pravih bolnica i će potrošiti sredstva za ono što nije trebao. Znači, on ipak mora da ima znanje da proceni o čemu se radi. I da pacijenta strogo vodi kroz taj razgovor da uhvati suštinu problema. Što pre, ako ima pacijenta koji je pričljiv, on treba njega da malo pusti na zemlju da ipak pronađemo suštinu. Koncizno. Smo prekinuli gledatelj koji sad ne znamo zašto je operisan, da li karcinom bio u Kamenici ili nešto drugo. Ali je zdrava. Pogrešili smo. Da li krenete od toga od najgoreg pa idemo ka najboljem ili od onog... Prvo krenemo od toga zbog čega je došao. Ako on počne i priča da je imao problem u porodici, pa ona kaže nemojte, ja sam vas pitao jer imate neki bol, jer imate problem neki, smokrenje. Da, sad ću ja da vam ispričam jednu priču. Pa onda širim priču koliko ja mislim da treba. Ali idemo od suštine, uvek.
Kažite prvo. Mom prijatelju se desilo to. Odveo je majku kod urologa vaše kolege, dobrog prijatelja, koji je rekao da postoji infekcija i dao je antibiotike, a bio je rak bešike. Pa, da vam kažem nešto, sad to teško da diskutujem, tu trebalo bi vidjeti koje simptome ima. Kod raka bešike obično je hematokrv. Znači, trebalo da krene od najgore, a ne da krene, evo ti, sa antibioticima, počnite pa... Rak bešike tačno ima svoje simptome. On je mogao da mu da antibiotike koji neće smiriti rak bešike. Sve je to bilo. Zakazat će kontrolu, pa će onda ući dublje. Ja to i kažem, onda idemo dublje. Ako nismo antibioticima rešili, recimo ako je tako razmišljao, problem, znači prvo treba vidjeti zašto mu je dao antibiotike. Da li je imao infekciju, da li je imao krv u mokraće, ako je imao krv u mokraće, to je osnovni simptom tumor. To je osnovni simptom da pomisli na tumor. E pa to je taj doktor, znači, taj doktor i to prijatelju svom, ne neprijatelju. Pa iz najbolje volje, ali opet je znanje bitno. Ako on hematuriju, to je krv u mokraći, nije posumnjao i na tumor, znači da bar da pregleda ultrazvukom bešiku punu i da vide da ima tumor. Nije. Nije uradio, znači nije proceduru ispoštovao. Vi ako poštujete proceduru, smanjujete šanse na minimum. A imate dijagnostičku proceduru danas više nego što treba. Ja lično najviše volim lekare koji kreću od najgore, pa onda idemo ka... Pogledat ćemo još jedan tragičan primjer koji se desilo pre tri dana u Sremskoj Mitrovici, a to je Danijeli Novakov iz Šida, pa ćemo prokomentarisati kada pogledamo novinski članak. Evo, svi ste čuli za ovo dešavanje u Sremskoj Mitrovici. Aleksandra? Ja nisam čula, ja se izvinjavam, ali ne znam šta se to desilo u Sremskoj Mitrovici. Marko, vi ste čuli i pogledali. Ja sam, čuo sam. Imamo evo minut do kraja, možemo da prokomentarišemo. Ja kao stručnjak ne mogu da se izjašnjavam o pojedinačnom slučaju dok ne vidim predmet, dok ne vidim sve činjenice i okolnosti na osnovu jednog iskaza. Znate šta, mi pravnici, advokati i sudije imamo jedno osnovno načelo, to se zove raspravno načelo. To znači dozvolite prvo svim stranama da se izjasne, pa prikupite dokaze, pa onda uradimo analizu i tek tada možemo da prokomentarišemo šta se tu zaista dogodilo. Sve pre toga je neozbiljno i paušalno, a ja se paušalnim stvarima ne bavim. Bravo. Također poziv telefonom, što pacijenti često vole da reše svoj problem, je katastrofa. Dok vi ne vidite svojim očima pacijenta i procene što treba uradi, znači uvek kad me zovu telefonom da bi izbjegli plaćanje ili bi iz kog razloga ili iz komfora da dobiju rešenje, kažem ja da vas ne lečim preko telefona, vaš jedini način da se sastanemo i da vidimo šta ćemo raditi. Gospodine doktore, kažu da će veštačka inteligencija da preuzme mnogo lekarskih funkcija, pa će to tako telefonom da se, ili preko interneta ili laptopa, da se daju dijagnoze i terapije. Ali to je daleko vreme. Ja mislim da živa reč i živa intelektualni odnos sam, međuljudski, koji se gubi, nažalost, zbog interneta, će pokvariti, to jest održava nas još uvek rasom, svetom. Znači, upravo kompjuter kvari komunikaciju među ljudima, a ta komunikacija dovodi do života, do rađenja, to se gubi sve više i to je poražavajuće na život. I da pošaljem opet poruku da ne smemo da ugrozimo to poverenje svetu. A koliko se na ovakvim primjera ugrožava poverenje? Siguran sam da ugrožava. Mi smo samo dotakli vrh ledenog brega. Mi pričamo, u stvari hoćemo da naglasimo tu važnost ulaganja u zdravstvo, u svakom smislu, u kadrove, u opremu, u sve. Jer, verujte mi, jedino se to vraća mnogo struko. Sve ostalo je manje važno i manje bitno. Ja čuh da naši lekari masovno odlaze ne više u Nemačku, nego u Crnu Goru, da dobijaju nemačke plate, a ne moraju da uče nemački jezik. I eto, i to nam se dešava. Šta ćemo da radimo kad nam odu svi u Crnu Goru? Nažalost, i kelneri idu u Crnu Goru. Kelneri nisu naša tema. Kelnera ima konstelacije, oni su uglavnom nekvalifikovani. A ne mojmo politici. Zna da nosi onaj potužavak. Ja se plašim jer za jednog kvalitetnog lekara treba puno decenija i školovanja. Nemačka ima problem da zatvaraju masovno klinike, nemaju lekare. A znate šta je još onda mnogo važnije? Da upravo naši lekari zauzimaju... Doktore, nalazimo se na samom kraju naše emisije. Ja se zahvaljujem svim gostima što ste gostovali u ovoj emisiji i nadam se da smo makar malo pomogli svim našim gledaocima i gledateljkama.
A vama, poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy televizije. Sledi Telemaster uz našu Svetlanu Stanić.